Televizija Marš, ovo je govornica, ja sam Mile Perić. Moj sagovornik bi vam se na prvi pogled možda mogao učiniti u nekoj meri urokljiv ili urodiv, ali ispod te površine vrlo brzo ćete otkriti da je reč o možda najoriginalnijem političkom misliocu na prostoru Balkana. Sasvim sigurno on je najuticajniji srpski politički bloger. Svojevremeno je bio jedan od najvažnijih i najbuntovnijih radijskih voditelja u vreme demokratske vlasti Borisa Tadića. U vreme u koje se, kao što je to i danas, protiv vlasti moglo govoriti samo na medijima koji su alternativni, koji su piratski, underground ili prokaženi. Drugosrbijanci su za njega umeli i dan danas umeju reći da je fašista i desničar. Kleronacionalisti, srpstvujući kleronacionalisti, za njega kažu da je izdajnik, da je domaći ili strani plaćenik, da je komunjara, ateista, peder, defetista, bolestan u glavu. Jonathan Swift je jednom prilikom rekao da ćete pravog genija prepoznati samo po jednoj stvari, po tome što će se budale udruživati protiv njega. Moj današnji sagovornik jeste neka vrsta političkog genija. On je voditelj kultne radijske emisije koja se zove Gnev Srbije. Ta emisija je nekada išla na radiostanici koja se zvala Snaga naroda, danas ide na njegovoj privatnoj maloj radiostanici, internet radiostanici koja se zove Radio 2M. Moj sagovornik je gospodin Milan Milenković. Zdravo, Milan. Gospodine Milenkoviću, drago mi je da ste ovde. Niste prvi put u Valjevu, je li tako? Boga mi je jedno sto prvi put. Kojim poslom? Stalno mi nekako vodio put kroz Valjevo, imam prijatelj, imam poznanike, familija, ženina. Tako da često dolazim u Valjevo i mnogo volim, sviđa mi se Valjevo. Sviđa mi se, lepe grad, nije ono jedna ulica kao Gornji Milanovac i ne znam šta, lepo, prvo lepo. Naljutit će se Gornji Milanovčani. Pašno briga. Zbog ovoga. Nek se preseli. Da bi našim gledalcima bilo jasnije, vi u stvari živite od svog glasa, od svog govora i od svojih misli, je li tako? Koje... Ja sam poslušao savjet ovih petooktobaraca da tržišno se orijentišem i ja sam to uradio. Za razliku od mnogih drugih velikih novinara koji žive na budžetu, ja živim samo od sebe, onako, poslušao sam i to je to i vidim i živim nekako. Nema dana da nešto ne pojedem. Koji je tačno posao kojim se bavite? To je vrlo teško definisati. Ja sebe ne mogu da srca, ne mogu kažem za sebe da sam politički analitičar, takvih ima u Srbiji, ne znam, da smo imali magaraca na Solunskom frontu, koliko danas imamo političkih analitičara, verovatno bi se rad završio godinu dana ranije. Teško mi je da kažem šta sam ja zapravo. Najradije bi sebe, eto, ako bi morao da se kvalifikujem nešto kao komentator naše stvarnosti, eto, otprilike to. Komentator na kom mediju? Na mom mediju, eto, na internet mediju, imam i blog, pišem tekstove, ali suštinski je... Ja pokušam da razjasnim i zbog naših gledalaca koji možda ne znaju, a zato što se nalazimo u nečemu što je prilično teško za definisanje, jer možemo sa raznih strana ovo da nazivamo. Vi ste napisali na svom sajtu, za one koji ne znaju, mmilenković.com, je li tako? Da. mmilenković.com. Da. Vi ste na tom sajtu napisali... glavni deo sajta i ljudarni deo sajta zauzima onaj mali logo Radio 2M, kao da je u pitanju radiostanica. Da. Ako jeste, počeo sam kao radio. Ako jeste radiostanica, onda je ona zapravo internet radiostanica, je li tako? Sajt je ceo zapravo blog. Sajt je blog. Ono što vi radite, samo link za ono što vi radite svaki dan, to je u stvari YouTube televizija. Tako je. Tako je. Moglo bi se reći da osim bloga, osim svojih dnevničkih beleški o političkim prilikama, tako to bi bio blog, vi na tom sajtu imate i svoj videodnevnik koji bi onda bio vlog, vlog. Skoro da bi moglo tako se kaže, ali ja sam, kako da kažem, old timer. Ja dok savladam sve to šta je vlog, blog, prođe vreme, onda će biti nešto šlog ili ne znam ja, nešto će doći drugo. Ja se slabo snalazim sa tim novim rečima, ali da, vidim da vlog u posljednje vreme se pojavlja kao videoblog. A jeste YouTube televizija, je li tako? Jeste YouTube televizija, zapravo to nisam samo ja, tu je još nekoliko mojih prijatelja koji imaju emisije i onda to nije čak blog u tom smislu da ja nešto sedim i pričam, nego su tu još trojica, četvorica mojih prijatelja koji imaju svoje emisije i to je Radio 2M, zapravo bivši radio, sada dodate jedna kamera i to je. Je li moguće živjeti od
popularizacije ili prodaje? Ja mogu da živim, nije to sjajno. Dakle, ne treba niko da ima iluziju, nisam ja baka prase, pa da kidam tu lovu. To je politički govor i politički komentari, je li tako? Isključivo se radi o politici, moja emisija je politička, ja, naravno, kad radiš politiku, ne možeš izbegneš istoriju, ne možeš izbegneš ekonomiju, pa sve politika, politika ne postoji sama kao politika. E sad, u celoj toj stvari može da se živi zavisno od publike. Zavisno od publike. Ako imaš publiku koja je zainteresovana, koja hoće da te prati, koja... Ja nemam neke velike preglede. Moji pregledi su toliko 6000 se vrte na dnevnom nivou, ali moja publika je dosta dobra. Ja imam, da kažem, publiku koja je voljna da plati sadržaj. I to je to. Može se. Samo da proverimo. Postoje znači dva načina na koji se vi finansirate. Jedan bi bili donacije zadovoljnih gledalaca koji su u mogućnosti da izdvoje novac i da plate pomoću kreditne kartice, jel tako? Odnosno platne kartice. A postoji i drugi način, jel tako? To je da vam YouTube isplaćuje deo novca zbog reklama. Da, postoji taj način. I pretpostavljam da tu gurate negde oko par stotina evra ili tako nešto mesečno. To je sad vrlo teško reći jer desi se najeđeti period mesec dana bez ikakve monetarizacije jer ti je neko zakačio govor, jezik, mržnje, političku nekorektnost. Prvo strada monetarizacija, oni ti ne ukinu emisiju. Šta je monetarizacija? Monetarizacija je, imaš reklame tokom emisije. Koje YouTube ubacuje, a ne vidio toga. I pošto ja imam otprilike jednu trećinu Srba iz inostranstva koja to gleda, tamo se bolje plaća i tu može se prođe dosta dobro. Dakle, ali kad ti ukinu monetarizaciju zbog nekih stvari, obično zbog prijavljivanja nekog ili nečega, onda nemaš, onda prođe mesec dana 50 evra. Mislim, bude to i mnogo, mnogo bolje, ali desi se kad krenu hejteri da te jure, ostaneš bez ičega. Ko vas prijavlja i zbog čega? Pojma nemam. Je li ima primjera? Je li vam daju podatak? Ne, nikada. YouTube krije, ja mogu samo pretpostaviti, ne personalno ko je to, nego ko je to tip ljudi. Naravno, mogu pretpostaviti ko je, ali protiv toga čovjek prosto ne može se boriti. To je tako i teraš. I da nema nikakve monetarizacije, ali daj radio. Samo da vidimo, vi ste zapravo potpuno na tržištu. Toliko da to jedna Olja Bećković ne bi čak ni razumela, iako je to propagirao drugima. Vi ne znate da li ćete sljedećeg meseca imati prihoda, niti koliko će ih biti. Vi ne znate da li će biti 250 ili 2500 evra. Bilo bi lepo, naravno, da bude 2500. To se nikada nije desilo. Polovina od toga se retko desio, ali dobro, to je to. U principu nemam pojma. Živimo onako kao ulični svirač. Znači, to što radite, to je oko 2 sata dnevno. Do 2 sata dnevno. Smanjili ste... Mnogo više, da, smanjili ste u posljednje vreme. To je, znači, politički govor na aktuelne teme. Za povod uzimate ono što se tog dana dešavalo, može očitati u medijima i teme koje vam sugerišu gledalci. Da, to više ide kao početak priče, posle priče gde odvede. Jer dobar deo toga je ipak improvizacija. Ja ne spremam emisije nešto temeljno. Ali da kažem, eto, 40 godina čitam literaturu koja se tiče politike, pa računam da sam se spremio na taj način. Kad ste počinjali da se bavite bilo kojim poslom, jeste li slutili da ćete u svojim godinama koje su relativno pozne, je li tako? Vi imate 57 godina. Koliko? Jeste slutili da ćete vi u 57. godini da budete i da kontrolišete jedan tako značajan medij, da svaki dan vas gleda nekoliko hiljada ljudi, mada je ovo mnogo manje nego što ste imali pre 7 godina, recimo. Na fokusu je to bilo, radilo se od 10-15 puta veće cifre, to nije bilo. Je li vam izgledalo izgledno uopšte? Jesmo li i vi i ja, pošto razlika među nas dvojica je 4 godine, u vreme svog upoznavanja prvog sa tehnologijom mogli zamisliti da ćemo stići dovde tehnološki, da ćemo moći pratiti na telefonima televizijske prenose? Sedeo sam sa svojim prijateljem koji je nuklearni fizičar u Vinči, tamo negde 86-7. godine. Genije. Ma nije važno ko se zove sad, više nije važno nikada, ali sedimo i on kaže, zamisli, jednog dana će postojati kompjuteri koji će možda moći da puštaju filmove. Ko je mogao da predvidi? Ko je mogao da predvidi? E sad, davno sam naučio, pošto sam svašta u životu radio, davno sam naučio da je potpuno život generalno nepredvidljiv. Ne možeš znati šta ćeš raditi sutra, preko sutra. Bio sam svašta u životu. Sam radio tako da... A za čudo divno počeo sam otprilike, eto,
novinarstvo se bavim baš te 86. godine. I prekinuo za jedan dugi niz godina, borbi sam radio bio i prekinuo sam to i tako, mislim, ono. Ne znaš gde će život odvede. I kad bi znao, ja bi pravu kladionicu otišao da unučim znanje, nego ne znaš. Naši gledaoci, pretpostavljam da ne znaju, mada sam siguran da će ovaj intervju gledati puno vaših obožavalaca sa YouTube-a, ali naši gledaoci, oni koji vas možda prvi put vide ili koji vas retko viđaju, ne znaju da vi imate veoma visoko obrazovanje. To nema veze. Obrazovanje imam. Obrazovanje, ali obrazovanje, ono formalno obrazovanje je zapravo, ja čak nisam ni magistar, kamoli doktor, nemam ni master, ja nemam baš tako visoko obrazovanje. Ali poenta u tome da ako misliš da završiš fakultet i da si time završio sve, tek onda počinješ da učiš. Ja na fakultetu ono što sam naučio o politici, to je 5% onoga što danas znam o politici. U udžbeničkom smislu. Dakle, ne ono kako ti radi kliker, nego fond znanja, mehaničko znanje mi je danas 20 puta veće nego posle završetka fakulteta. Fakultet nije uslov. Miloš Obrenović ga nije imao. Kad malo bolje razmišljam, imao i osnovno. Ali nema veze, ne smeta. Ja sam u mojim emisijama pričao, pa evo sad kažem, ja mislim da budali školovanje smeta, a pametno čovjeku koristi. I da školovanje može da propasti mnogi ljude. Ti teraš nekoga koji jednostavno nije sposoban da nešto savlada, teraš ga da mu društvo da sertifikat da on zna nešto što ne zna. I on sutra maše diplomu. Ne zna ništa ko tela. Tako da samo ono obrazovanje koje stekneš, to je početak. Fakultet je početak. A sad ti dokle stigneš? Ja znam za mnogi ljude koji su poslednju knjigu pročitali na fakultetu. Onda sam ono. Izgovorili ste vi jednu surovu stvar, da znate i ljude koji su više knjiga napisali nego što su pročitali. Kao Sesiletu, na primjer, i takvi. Bogode. Bije ga takav glas. A stvarno mnogo napisao knjiga. Znam, nekad su dirali Boru Pekića, su ga zezali. Naravno, Bora Pekić je pročitao mnogo više, ali je stvarno pisao obimne knjige. Da, bije glas neki. Za ove intervjue ja se pripremam čitajući podatke o ljudima koji su javno dostupni, najčešće na internetu, sa vama sam imao problem. Vrlo malo podataka. Da, vrlo malo podataka. Reklo bi se da vam je planski biografija nesređena, nigde se ništa ne može naći. Ne želim uopšte biografski podaci, neki su do te mere lični, da prosto ne želim da ih podelim ni sa kim. A ako to nešto može, znači moja rođena tetka, mog mlađeg sina Pavla, zove Filip. Nikad je nisam ispravio. Kad je prvi put napravila grešku, rekla kako je Filip, ja sam mu čudao, dobro. I onda je od onda Filip. Tako i danas kad pita kako je Filip, kaže odlično. Je vam to najstariji sin? Ne, mlađi sin. Imam četvoro dece, dve čerke na kraju, ima i dvojicu sina u sredini. Najstariji je rođen 1994. Četvrte, on je rođen 94. pa sin 95. i 8. i najmlađe dete 2012. Prosto mi je bilo sramota od ove starije dece što dobijam tako malo dete. Jednostavno mislim da biografija kao i religiozna uverenja, kao i nacionalna uverenja, nije nešto što treba se prostre. Čovjek mora svojim stavom, tako ja mislim, svojim stavom, svojom pameću, vrednoćom, marom, nečim, da zasluži svoje mesto, a ne da zabljesne nekoga biografijom, verom, nacijom i tako dalje. To je jeftino. Čovjek mora radom svojim životnim tokom da dokaže koliko vredi, a ne da sad zaslepljuje diplomama i gluposti. Ja ću sa vama da budem saglasan u stvari da je za javnost koja vas sluša i na koju vi utičete, obzirom da deo javnosti vas smatra svojim guruom, neki vas čak i zovu guruom, da niste toliko obrazovani koliko jeste, moglo bi se reći da ste narodni tribun, ali ste vi mnogo više od toga. Hteo sam reći, može se desiti da za javnost je savršeno nebitan podatak da vam sin ima 25, a ćerka 6 godina. Da je to nešto što ne treba pomenuti i nisam ja pomenuo, to ste vi pomenuli. Ali zanimljiva stvar da druge stvari koje se vas tiču, a koje izlaze izvan sfere privatnog, bi mogle biti zanimljive ili treba da zanimljive, jer vi ste u stvari javna ličnost i vi ste neko ko, čini mi se, moćno utiče na formiranje političkih stavova kod dela javnosti. O vama i o meni se može naći vrlo malo podataka na internetu. Ja sad znam da se o meni može naći malo zato što ima stvari za koje ne bih voleo da ih javnost o meni zna.
Sad, ako ću da sudim o vama po svojim motivima, onda bih mogao pretpostaviti da su vaši motivi također takvi. Moji motivi su, izvinjam se što vas prekidam, moji motivi su dvojaki. Jedni se tiču toga što mislim da stvari ne treba, privatne stvari ne treba postirati puno, a drugo, siguran sam da ste čitali Sirana de Bežeraka, pa kad on kaže na kraju sve mogu da mi otmu ti dušmani moji, lovori, ruže, ali nešto postoji što ću da ponesem kada preko praga Božjeg noća stupim, što nikakva ljaga ne okalja, niti savi bora koja, to je bela perjanica moja. Nažalost, ja nisam Sirano Bežerak i moja perjanica nije ni bela, ni bez nabora. Moja biografija je srpska biografija sa mnogo kompromisa, sa mnogo neprijatnih momenata. Volio bih da sam heroj doba i da kažem da, moja biografija. Ja ne znam ni jedan. Međutim, ne, moja biografija, Mile, i vi ste novinar, znate kako to je, i šta smo, kakve smo sve kompromise u životu pravili. Nekad je bilo vrlo bolnih i neprijatnih kompromisa. Zato kažem, moja perjanica nije bela i prosto ne ponosim se mnogim stvarima koje sam životu. Ja ne znam ni jedan problematičan detalj o vama, ako je to, ja znam. Ako je to ono, ako je to ono što ja vas zanima. Ali je neobična stvar da ne možemo da nađemo jednu stranicu. Znači jednu jedinu stranicu u kojoj bi stajali vaši osnovni biografski podaci. Ja mogu čak i to napišu. Nije problem da se napišu osnovni biografski podaci. To nije rođen u julu mesecu u Trsteniku. Ne, u junu mesecu u Kruševcu, u Beogradu. A ne u Kruševcu? Ne, u junu 62. u Beogradu. Znači, stepen zabune je mnogo veći nego što meni izgleda na prvi pogled. Neke moje biografske podatke pišu i drugi ljudi, hejteri i ljudi kojima sam simpatičan, tako da zavisi na koga se ne leti. Zapravo, rođen sam u junu mesecu 62. u Beogradu, ali sam odrastao u Kruševcu, sticam okolnosti kod babi i dede. I zato imam intimni osjećaj da sam kruševljanin. Nikada nisam postao Beograđanin kako treba. Tamo sam porastao kod babi i dede, onda sam došao ovdje u Gornju gimnaziju i posle toga kako mi je život dalje terao, da je me oterao sve, šta sam sve u životu radio, živao sam 10 godina na selu. Zapravo moji slušalci znaju te fragmente, te priče. To sam trebao da kažem, čak i kad vi nećete da ih napišete u vašim tekstovima, mislim da su oni veoma dragoceni i mislim da bi naši gledalci trebali da obrate pažnju šta sve mogu pronaći od vaših tekstova na sajtu mmilenkovic.com. Vaši tekstovi puno toga o vama otkrivaju. Vi malo pa neki detalj u tim tekstovima proučite. Vaše emisije i one sa Fokusa i ove, malo pa se nešto pojavi u njima što govori o vašoj prošlosti. Promocija knjige koju ste imali prošle godine također otkriva potpuno nove detalje o vama. Iz toga nije neki naročiti problem da se rekonstruiše vaša biografija u osnovnim crtama i bez ikakvih problematičnih delova. Ono što ja vas molim jeste samo da pređemo preko tih osnovnih stvari o kojima ste sami govorili, zato što mislim da su oni značajni i ja pretpostavljam da oni su možda odlučujuće uticali na vaša politička opredeljenja danas. A vaša politička opredeljenja danas su takva da imate napade i s leva i s desna, i od ozgo i od ozdo, i od vladajućih, i opozicije, i od pozicije. Kako kaže jedan bivši Srbin, sjajan pisac, možda i najveći živi srpski pisac, Vaja Zuško-Kačević, kad piše o svojoj autobiografiji, pa kaže 2 godine prodavac novina u Njujorku, 4 godine doker u Hamburgu, lučki radnik, kad piše, pa kaže, ne znam, 2 godine hranio lavove u Zološkom vrtu u Berlinu, nikad nisam, ja kažem, običnu biografiju, tako i ovo. U suštini, moja biografija onako je, kako je, ako je nešto na mene uticalo iz te biografije ozbiljno, jer ja sam bio, koliko smo slobodno govorim ovdje, ja sam jebivetar bio, veći deo života sam bio, ono, bom Ivan. I dobro sam kuće, krckao sam to što se imalo, nisam bio nešto mnogo obziran i prema paranoju, prema bilo čemu. I na mene uticao najviše moj deda, koji je bio jedan vrlo strogo, onako starorimski tip. I spavao sam u sobi koja se ne greje. Nisam imao privilegiju da ručam posle ručka, se naigram fudbala. I na mene to uticalo onako u tom trenutku buntovnički, a kasnije sam mnogo bolje razumeo dedu. Kao onaj klinac što kaže, kad sam imao 18 godina, moj ćale je bio nevjerojatno glup. Kaže, sad imam 25 i ne mogu da verujem koliko je ćale napredovao. Zapravo, on sve više liči na ćaleta, pa mu se čini da ćale napreduje. Tako i ja. I dan danas razgovaram sa dedom, sa mojom pravobom ružom. Davno su mrtvi, ali nema, čini se, ne može proći 2 sata da je na njih. Deda je sa Kopaonika, je li tako? Jeste, Brđanin. Baš etnički Kopaoničanin i u mom kraju su tako baš ono... U tom kraju ljudi su...
Ako negde postoji etnička čistota, postoji... Šta ste naučili od dede? Pa, naturalističkom načinu razmišljam. Moj deda nikada nije razmišljao doktrinarno. I Koponičani generalno, tamo nećete naći velike ideologije, doktrinare, dogmate, to su vrlo praktični ljudi. Ja sam od dede naučio to. Deda je bio za vreme rata u četnicima, u Jugoslovenskoj vojsci. Otađen je predao se 46. neku amnestiju i nešto odrade od Batina, tamo kaže kod koga je... koga je hranio tim godinama, ja mu kažem, pa oni su te tukli, piše Boga u tebi. On kaže, pa tome ti služi vlast. Kaže, nikakve lične stvari tu, ne da to nije doživljavao kao neku ličnu odmazdu, kao moralni prekršaj. Od prike da sam ja vlast, ja bi njih bio i to je to. I u tom smislu dede je bio naturalista i nikada nije bio doktrinar. I stovari me kod vojne gimnazije, da mi dva konja, ondašnje dve crvene. Ja, zdravo, sine, vidjet ćemo se jednom. Uopšte nije bio doktrinar u onom smislu kao ovako treba živjeti. Svaki dan se živi za sebe. Ima... A nije bio opterećen ideološkim razlikama u odnosu na... Ne. Bio na režim. Je li to znači doktrinar? Ma on uopšte, ne znam da bi razumio pojam ideologije. Moj deda nije, on jeste bio i škola, nije bio nepismen čovjek. Nego bio prosto nije polagao na ideologiju. Bio je predratni vlasnik hotela u Brusu. Bio je predratni oficir, svašto je on bio, ali posle rata je bio kelner. To mu je dopalo da bude i on je to isto radio. Uzeli su mu hotel i dozvolili su mu da se bavi konobarisanjem. Jedno vreme baš u svom hotelu. Egzemplarno. Ali nema veze, nikad nije bio pun gošćin. Odlučujući uticaj, znači na vas nije bio od roditelja, nego je bio od dede. Ukupno sam živio 3 godine s roditeljima u životu, s onim ništa, jedva ih i danas. Majka je odavno mrtva, oca vrlo slabo i poznat. Mislim, dobri smo. One prelepe uspomene na majku bibliotekarku i uvođenje u biblioteku, miris knjiga. To se više tiče biblioteke nego... To je iz prvih 3 godine života ili... To je neki vrlo rane uspomene. Sad je teško reći, to je bilo prve 3 godine. Nije, ja sam dolazio kod oca i majke kad... Eto, kad je ferije, kad imaju vremena i tako. Ima ona nadrealistička poslovica, sigurno si čuo, kaže, majko, moraš da biješ dok je mlada. Ja moju nisam, pa eto, imam slaba sećanja na roditelje. Jeste, dolazio sam u biblioteku nekada, nije bilo, ne znam ja, ovako mesto, bilo je mnogo dece, pa nije bilo mesto obdanište i tim stvarima. I majka me mune u biblioteku, sam kaže, budi miran tamo i to ti je to. Ja sedim tu satim u biblioteci. Puno dece iz 60-ih je raslo sa babama i dedama da bi očevi i majke mogli da rade u novoizgrađenim industrijskim centrima. Jest. Moji su začuđujuće brzo dobili stan. To je bilo prosperitetno vreme i oni su dobili stan i zapravo ja sam otišao kod babi i dede dok oni ne dobiju stan. Onda su dobili stan pa su valjda onda i zaključili da tek sad počinje Disneyland, žive ko momak i devojka, tako sam ja ostao kod babi i dede. I mislim da mi je to bilo na korist. Pogotovo kod prababe koja je Srpkinja iz Vojvodine i koja je životni san, bila rođena 1900. godine i životni san je bio da živi u Srbiji. Rođena u Austro-Ugarskoj. Najveći životni san je bio da živi u Srbiji. I žive u Srbiji. Ona druga linija je i Srpske crnje. To su dede koji su Parosi, Popovi. To je zabavno velika. Moj deda po majici je bio Paroh i pradeda. Oni su iz... Ercovi su tu negde iz Drežnika, jednog sela kod Užica. Odakle su oni poreklom iz tog sela, odakle i Ljubiša Diković, ovaj bivši način. Ko je bio beogradski paroh od njih? Čačanski paroh je bio moj praded Vlado Lijeskić. On je bio čačanski paroh, a moj dede Beograd ubio Sveti Trojici car. Ajde samo da vidimo. Parosi u porodici, to znači otprilike bliskost sa religijom, je li tako? To znači bliskost sa crkvom. Sa crkvom. Religija je... Svatam, o tome ćemo kasnije kad stignemo do religije. Po dedi i po ocu poreklo iz krševitih krajeva. Po ocu sa Kopaonika, ovde su Ercovi. Kopaonik je Vukojebina, ako ćemo već da se koristimo... Full fucking place. Sa time. Iz takvog okruženja vi završite u vojnoj gimnaziji. Zato što vas je deda, bivši četnik, odveo na vrata i rekao, sine, ovo je za tebe. To je bilo, da, oni su mislili, deda misli da je to dobro za mene. I na kraju krajeva ispostavilo se nije ni loše, ali nije to bila sad, ja nisam uticao. Moj deda, kad sam ga pitao što me bre upisao, nisi me ni pitao, prijavio si me zapravo, nije mi upisao, nego me prijavio za preglede prethodni i to. Kaže, nisi me ni pitao. Kaže, sine, ti veš, ja sam tada imao nepunih 14 godina. Jer pregledi počinju u januaru, a upisuje se u septembru.
kaže, sine, ti imaš 13 godina, ti danas hoćeš budeš pilot, sutra hoćeš budeš arhitekta, preko sutra hoćeš budeš pisac. Ja bih bio vrlo neodgovoran roditelj kad bi tebe pitao šta hoćeš da radiš. Danas je, međutim, drugačije. Danas deca samo odlučuju šta će. Deca od 10 godina samo odlučuju šta će da obuku. Onda deda bio odgovoran. I on je mislio da će na taj način dati neki hleb u ruke, što se kasnije ispostavilo da nije bilo, ali u celoj toj priči deda je dobro razmišljao. I druga stvar koja je uticala na moju biografiju, vrlo snažno, boravak na selu. Jer ja nisam čovjek sa sela, ja sam čovjek iz grada. I taj dodir sa selom je nešto, seljaci to doživljavaju, kao što pitaš ribu kako ti uvodi, ono. Riba pliva, ptica leti, a selja kopa. I to ti je to, oni to tako doživljavaju, uopšte u tome ne vide ništa specijalno, a ti kad dođeš iz grada, ti ne znaš motiku da držiš. Postoji tehnika i za držanje motike. Kad sam prvi put kosio, kaže mi komšija Dule, kaže, ti tako dobro mlatiš, mogu bi i bez sečiva. Mogu bi samo drško da mlatiš travu, zapeo si nogu, nemoj tako. Hoću da kažem ovo, na selu hoćeš, nećeš, moraš da budeš naturalista. Tamo ne možeš da budeš doktrinar. Možda budeš kakav god hoćeš vernik, ti moraš da kopaš. Bog ne kopa, Rusi ne kopaju, Tito ne kopa, ne kopa niko. I seljaci su savršeni naturalisti. I tu sam mnoge stvari u glavi složio. Imao sam 35 godina, 34 godina kad sam otišao na selo. I sljedećih 10 godina mislim da sam konačno sazreo. Da od kad sam otišao sa sela do danas ništa naročito nisam. No, šta je naturalista? U strogo udžbeničkom smislu naturalista je onaj ko misli da su procesi u društvu odraz bioloških procesa ili prirodnih procesa. Dakle, ja i to smatram tačnim, ali naturalista znači prihvatati sve u mom tumačenju, prihvatati sve to onakav kakav jeste, a ne kakav treba da bude. Mi možemo da odreknemo da je danas kišan dan, možemo kad mi sedimo u studiju, kažemo da danas nije kišan dan, ali ne možemo da ga ukinemo. Time što smo odlučili da nije kišan. A nasuprot njemu je čovjek koga nazivate... Doktrinar, sanjalica, knjiški moljac, kako hoćeš, katedarski moljac i sve jedno. To su ljudi koji popravljaju sve. Gde biste, recimo, predsjednika Vučića stavili? U koju od ove dve kategorije? Prvo je praktičan. Praktičan je do, pragmatičan je do te mere da svi ovi za njim kasne jedno 20 godina. Bez obzira što nije heroj. Gde biste bivšeg predsjednika Tadića stavili? Nije jedno. Tadić je po mom mišljenju čovjek potpuno nesposoban za bilo kakvu ozbiljnu akciju. Vi ste se počeli baviti radijskim poslom u vreme kada je... U vreme njegovog stolovanja. U vreme kada smo, čini mi se, svi slušali Radio Fokus, zato što je Radio Fokus bio jedino mesto gde se, slagali se, ne slagali sa ideologijom koja je bila iza Fokusa, ali Radio Fokus bio jedino mesto gde smo mogli čuti nešto drugačije od onoga čime su bili impregnirani i što su svi drugi mediji da. Govorili. To je bilo, čini mi se, vreme jednoumlja koje nije puno zaostajalo, ako i uopšte zaostajalo za ovim što imamo danas. Tad je Radio Fokus u onom mraku bio svetionik. To je teško reći. Sad, ne bih rekao da je uopšte svetionik moguć u ovom neoliberalnom... Ne, ja kažem u ono vreme. U ono vreme. Svakako je bio otvoreniji, ali on je bio usmeren. Mi kad pričamo o nekom novinarstvu, ja nisam usmeren na emisiju. Ja sam držao jednu levičarsku emisiju koja se zvala Crveni horizont i nije me se mnogo ticalo SNS i Vučić i Toma Nikolić. Pozivam, evo, slušalce, ne poslušaju emisije sa Fokusa, ako sam ih ikada po imenu pomenuo. Prosto me to nije interesuo. Ja sam neke druge ideje borio i to je to. Ali ne možete vi sad, to kao neka, nije to aza slobode, to je samo aza neke drugačije stvarnosti koje neko drugi hoće. I nema tu, ja sam sve iluzije o slobodnom novinarstvu, sve na tome izgubio davno. Postoji, možda je to ovaj medij, moj svakako jeste, mesto na kojem možeš pričati slobodno, ali to mesto je osuđeno da nema veliki uticaj. Odnosno, ne može da disperzira. Postoji jedno ograničenje dok li možda disperziraš i to ti je to. Na to se svodi. Svi veliki mediji, samo je pitanje za koga radi. Nije pitanje šta radi, nego za koga radi. Kada ne znaju šta drugo da vam prigovore, onda vam vaši neprijatelji prigovore da vas je na Radio Fokus doveo sadašnji ministar Vulin. To je istina. Nisu slagali, to je tačno. Uopšte se ne sporim to. Jedna utrenutka, to je istina. Ja ne mislim da je to bitno uopšte, nego me samo iznenađuje me da je bilo moguće na bilo koji mediji da voditelj dođe voljom
predsjednika neke političke stranke. Nije to bilo voljom. To je bilo... Pa šta onda znači doveo? Pa doveo. Mislim, ja sam bio u Pokretu socijalista i Vulin je u tom trenutku, eto, hteo da ima neku radijsku emisiju, zapravo da se pojavi neku mediju. I vrlo korektan razgovor smo imali sa tadašnjim vlasnikom Fokusa, Perom Komljanovićem. Ovo je pristao da daje emisiju jednu. I to je to. Nije to bilo da on mene ugurao. Nije mogao da me ugura. Prosto je razgovarao s Sunčukom čovjeku. Komljanović je Vučića kum, je li tako? To već ne znam, moguće. Znam da su bili Dobrica, da li je kum, to već ne mogu da budem siguran. To, ko je kome kum, šta, ne znam. To ne znam, ali eto, prosto na taj način sam ušao. To je iz vremena pre nego što je Vučić bio na vlasti i pre nego što je Vulin bio na vlasti. Oni su u tom trenutku opozicija, ali tako? Tako je, oni su u tom trenutku opozicija i u trenutku kad je Vulin ušao u koaliciju sa SNS-om, ja sam napustio Pokret socijalista jer mislio sam da te ideje više neke levičarske ideje ne mogu tako priče da se... Dobro, je li to malo pogrešan potez bio? Ajde vidimo. Ajde vidimo, Đukanović, Vlado Đukanović, ne pada mu u tom trenutku na pamet da bilo šta napušta, svestan je toga gde je, ko dolazi na vlast, i onoga čovjek je danas ne samo narodni poslanik, nego neko ko može reći bilo šta. Napuštam, predstavljati stranku, ne predstavljati stranku. I čini mi se da je on svoje vreme provedeno na Fokusu i da je svoje oratorstvo, svoju srčanost u zastupanju ideja koje su možda bile bliske Vučiću onda i danas su dobro materializovao. Što biste vi malo pre rekli, šta ste rekli, monetarizacija, je li tako? Da je Đukanović za razliku od vas odradio monetarizaciju. Jel se kajete makar zbog tog dela? Ja sam tačno znao šta će se desiti. Ako prođu izbori i ovi dođu na vlast, dakle koalicija Vučić, Vulin, tako dalje, ako posle toga izađem iz Pokreta socijalista, svi će reći izašao jer nije dobio nešto. Ja moram prije toga da izađem, ako hoću obraz sačuvam. Ja sam upravo to izabrao. To je potpuno nevažno da li će ti neko dati, da li će ti neko valorizovati. Ako čovjek na taj način razmišlja, mislim da dakle, to je pogrešan način razmišljanja. Nikad nisam razmišljao da li će mi se isplatiti to što radim. Bilo mi je potpuno sve jedno. Ja imam neki fond para koji mi je potreban. Kao što bi rekao Sloba Antonić, vrlo lepo to kaže, ima jedan fond para koji ima potreban u mesecu, tako i ja. Preko tog fonda para ne postoji način da mi bilo ko plati. Milane, gadljivost koju ste onda pokazali prema SNS-u, odnosno prema koaliciji između vaših bivših politički bliskih ljudi okupljenih oko Vulina i Vučiću. Čini mi se da nije gadljivost koju danas pokazujete. Vi danas, bojim se, kao da ste u izvesnoj meri prilično tolerantni ili možda čak naklonjeni Vučiću, mada nisam čuo ni jedan kompliment koji bi bio direktno izgovoren. Neposredno. Vučić je zbirni pojam. Što vam onda nije valjao, a danas vam? Ne valja mi ni onda ni danas. Ne radi se o tome. Vučić je verovatno na čelu najgore vlasti koja je ikada harala Srbijom. Možda je negde između dva rata, ne znam, Dragiša Cvetković ili ne znam, možda se meri sa tim dobom, a možda ni sa tim dobom. Ja pričam sa ljudima, se to sviđa ili ne sviđa, da je ono vreme od 45. do možda početka 80. zlatni period Srbije. Posle Miloša Obrenovića, vratno jedini zlatni period Srbije. Sve što je došlo posle toga, bilo vrđavo. Na vrhu toga, vrđavo stoji Vučić, delom zato što radi to što radi, a delom i zato što je zatekao jednu situaciju koja je devastirala Srbiju. Nije on došao u Srbiju 75. nego je došao u Srbiju 2012. kada je Demokratska stranka i osve, kad su razvalili Srbiju već. Vučić je političar moderan u ovom smislu. On hoće da nađe svoje mesto u stvarnosti kakva jeste, a ne da gradi drugačiju stvarnost. I on je u tom smislu beskreno praktičan. Njega ne interesuje šta će se desiti sa Srbijom. Čitao sam u jednom od vaših blogova rečenicu u kojoj vi kažete da najbednija vrsta argumentacije koja se može upotrebiti za pravdanje sopstvenih grešaka jeste došli smo na nešto što je prethodno već bilo upropašćeno. Evo sad ste, bojim se, izgovorili... Ne, to svakako jeste tako, a to nije, to može bude izgovor i ne mora bude izgovor, to je činjenica. E sad, da li se on time pravda ili se ne pravda? Naravno, on se time pravda. Time ne treba se pravda, ali istina da je naišao na devastiranu zemlju. Da je on drugačiji karakter, on bi čutao, ne bi se pravdao time. Rekao bi, dobro, ovo sam nasledio, idemo dalje, tako je kako je. Ja sam odavde gazda, nema sad, šta je bilo pre mene. On je to iskoristio, nije morao da iskoristio, kao opravdanje.
On je odlučio da iskoristi kao opravdanje i dan danas, evo, žuti pa žuti, 7 godina kasnije, žuti pa žuti, jesu žuti satrli Srbiju, ali Vučić nije morao u istom pravcu nastaviti, mogao da promeni nešto. Ali bi onda rizikovao svoju ličnu poziciju, pošto Vučić nije spreman da rizikuje svoju ličnu poziciju, jer njegova lična pozicija je daleko iznad Srbije, daleko iznad svega, bilo kakvog simbola. Je savršen u tom smislu, on je najmoderniji srpski političar ikada. Ne u dobrom smislu. Dakle, modern kod mene ne znači dobar, modern kod mene znači upravo... Prilagođen vremenu. Savršen. On je postmodern političar. Znači, ne postoji stvarnost, postoji samo tumačenje stvarnosti. I Vučić tu pliva kao riba u vodi. Pliva savršen, to je večito izmenjivoj stvarnosti, pliva savršen. On uspeva da u nemogućim uslovima, dakle, u devastiranoj zemlji ima većinu glasova, on je tehnolog vlasti kako Srbija još nije videla. Da li on vuče u dobrom pravcu? Naravno da ne. Za sebe da, za Srbiju ne. Ali ja to ako hoću kao politikolog da kažem, to je istina. On je vrhunski tehnolog vlasti. Da li se on nama sviđa ili se ne sviđa? Pa znaš, ne sviđa nam se ni kiša, ne sviđa nam se ni grad. Zemljotres nam se ne sviđa, ali oni dolaze. E tako i Vučić. Ja ga uopšte ne smatram, dakle, ne mislim da bi se istorija Srbije nešto bitno odvijala da je ostao Tadić na vlasti, da bi se nešto promenilo. Ovo je samo možda malo dosadniji, možda malo iritantniji, možda malo više ima pozu, patetiku i tako dalje. Ali suštinski oni procesi koji se odvijaju kao u kompjuteru, oni procesi koji se odvijaju, koje ti ne vidiš na ekranu, ti procesi se ništa promenili su. Ti sad samo na ekranu vidiš umjesto Tadića, vidiš Vučića, ali svi oni procesi koji se dešavaju iza toga su potpuno isti. Sad da se krade malo više ili malo manje, to je stvar ukusa, to je veze. Hoćete reći da bi Srbija možda bila pod jednakim uticajem stranih sila i krupnog kapitala, svejedno da li je na vlasti Tadić Absolut. Ili Vučić. Jedan Absolut. I drugi završavaju poslove Absolut. Koji su isto kao to, zadatke koji su im spolja postavljeni. Ili Đilas, sve se nastavlja isto. Ništa se ne, sve se nastavlja potpuno isto. To je samo naša iluzija da personalne promjene neke u politici mogu da izazovu neke dublje promjene. Bez veze. Srbi, zato i imamo ovo što radi opozicija danas. Hejt na Vučića, što kažu ovi klinci, bacaju hejt na Vučića da bi se maskiralo zapravo da sistem ostaje isti. Pa kad promenimo Vučića, šta će se desiti? Nećemo ići u Evropsku uniju, nećemo ići u NATO pakt, pustit ćemo socijalizam, neće više biti kapitalizam. Šta će desiti? Pa ne ništa desiti. Šta hoćete time reći? Hoću da kažem da se u Srbiji danas vode samo najelementarnija pitanja, dakle, politika se vode samo oko moći i plena. Ona više nema nikakvu simboliku, ne postoji ni sećanje na zajedničko dobro, na zajednički interes, na politiku kao javnu delatnost, ona je potpuno privatna. I potpuno je sve jedno, politika se vode iz inostranstva, ovde postoje samo vajsrojevi, postoje samo ljudi koji su... Hoćete reći da mi imamo neku vrstu političkog pozorišta ovde? Potpuno, pop čira i pop spira. E sad, Zapad kaže... Sad ćeš ti da budeš pop spira, a ovaj će bude 5 godina pop. Čira ili spira nije važno, ali predstava je ta. Ne možeš ti sad da pređeš u rodoljubce. Ti da igraš pop čira i pop spira, ako oni ne kažu u redu sad menjamo. Dobro, i kako se može izaći iz tog kruga u kome je ovo na lutkarsko pozorište? E, to je pitanje od milijon dolara. Naime, ovde postoji jedna predstava, potpuno pogrešna predstava o tome, da treba osvestiti narod, pa će narod uvidjeti istorijske procese, i onda će usmeriti istorijske procese u drugom pravcu. Narod će se osvestiti onda kad mi i ja budemo pevali u Beogradskoj operi, da će i narod se osvesti. Narod se nikad nije osvestio, uvek su se osvešivale neke elite. Tako da, taj pravac je potpuno pogrešan. Narod uopšte ne želi drugačiju stvarnost. Običan čovjek želi da nađe svoje mesto u ovoj stvarnosti, kao i Vučić. I hoće pun frižider. Makar sendvič. Pun frižider, ok, to je san. Ali sendvič je okej, tako, posao za dete, građansku dozvolu. Šta je onda rešenje? Bojim se da ono konačno rešenje daje sam život. A to je da ćemo se do te mere ulupati. Da će nam ova, recimo, 2019. godina, neke 2025. izgledati kao Disneylanda. Da ćemo se do te mere ulupati da će nas muka opametiti. Jer ovo se ne može, ovaj narod, Srbi se ne mogu opametiti na bazi poučiteljnih i pametnih priča. Ili bar ne mogu u tom broju da bi nešto značilo. Ima ljudi koji su pametni bili i pre. Ali sad, sve prične, znate ljudi ovo ovako, gleda belo, ove samo gleda one pevačice,
ili za drugarke ovde, ne znam ja. Da razjasnim ovo što ste upravo rekli, vi iz ugla katastrofičara, što delimično jeste, izgovarate rečenicu koju ću ja sada citirati, krećemo se u jednu epsku socijalnu i kulturnu katastrofu iz koje će nam današnji život jednog dana izgledati kao Disneyland. Znači, citirao sam vas otprilike da bi bilo jasno ovo da se olupamo, šta u stvari znači. Vi kažete, bit će nam sve gore i gore i jednog dana ćemo završiti u gradovima... Pa, za početak mi nećemo olupati ekonomski tako dramatično. Zapad neće dozvoliti zarad te puke stabilnosti, više mi se glavu popio taj izraz, stabilnost. Zbog neke stabilnosti, dakle, mi imamo stabilnost u interesu Zapada, a ne u našem interesu. Jer kod nas nekakva stabilnost može postoji u zemlji u kojoj polovina stanovništva... Vučićev režim stabilno čuvaju zbog spoljnopolitičkih interesa i stranci. I tu će davati neku crkavicu uvek da imamo za paštetu i parče leba, u ekonomskom smislu se nećemo lupati. Ali prvi nagoveštaj socijalno-kulturne katastrofe je što mi očekujemo. To je počelo davno, ali procesi su danas veoma daleko otišli. Srpski narod je imao neku svoju kulturu koju je stvorio, autohtonu, autentičnu kulturu koju niko drugi nema. Od šare na pirotskom ćilimu do jednog savršenog jezika, do kultova, to tema, plemenskih tabua, nije važno. Stvorio je jednu svoju kulturu. Mi danas očekujemo da nam vlast objasni šta je kultura. Mi tamo idemo po kulturu. Mi više nemamo kulturu predaka, mi sad imamo neku kulturu koja dolaze sa TV-a. Dakle, mi klizimo ka potpunoj akulturaciji i klizimo ka jednom... Mi više nismo društvo, mi smo zbir stanovnika. Mehanički zbir stanovnika. Jednog dana, a to možda za 5 ili 10 ili 15 godina, ja to ne mogu znati, ali jednog dana ćemo ostati bez hleba. Jer takav kakav si, nemaš kulturu, dete ti je stranac, šta očekuješ, će isti hleb. I da će istorija te nagradi zato što gledaš neku pevaljku koja može da oliže laks automobilo pri 400 sat. Nema toga ništa. Znači, istorija neće nagraditi ovakve ljude kao što smo. Nikada nije. Jel ja ne grešim kad mi se to što vi govorite čini krajnje nekonstruktivnim? Obratite pažnju šta ste rekli. Ako bismo Vučića isklonili, dobili bismo umesto njega nekog drugog ko bi radio istu stvar. Manje više. A ovo kuda idemo, bilo sa Vučićem ili sa nekim drugim, vodi pravo u katastrofu. Nećemo imati šta da jedemo jednog dana, pa ćemo tek tad doći pameti i rašistiti otprilike. Sve. Ali... Pazite, ovo je opravdanje za one koji kažu da ste vi defetista, jer ste praktično rekli Vučića i ovaj režim ne vredi dirati, jer će sistem ostati nepromenjen. Sistem može da se udari, ali onda moramo biti spremni na žrtve, na stradanje, na 300 čuda, pošto mi nismo spremni. Evo, dobar primjer je Kosovo. Odštampano je, ja mislim, milion majica kojima piše Kosovo je Srbija, a dogodine u Prizrenu i tako dalje. Šta se dešava u stvarnosti? Gde su ti heroji sa majicama? Dakle, mi... Čekajte, Milane, dešava se ono što vlast hoće. Ne dešava se ono što narod hoće, a vlast hoće... Ajde se unesemo sad u poziciju Vučića. Ja sam razmišljao, ne pravdam ga, da me neko ne razume pogrešno. Ali sad Vučić kaže, dobro, narod je srpski, hoćemo prestajemo, gledamo zadrugu, da batalimo mobilne telefone, idemo se borimo za Kosovo. Narod rekao, ide bre, dođe vola, kako tvoje Kosovo, to je samo majica. Kao Kraljević Marko po drugi put među Srbima, kad Marko prolazi pored neke zgrade i čuje unutra kako pevaju pesme, vrati se Marko, Kosovo, vratio se Marko. Ali kaže, ide bre, dođe vola, to su samo pesme, bre, mi ne mislimo ozbiljno. Mi ne mislimo ozbiljno da se bavimo ni svojim životima, ni svojim istorijom. Tebi ako uđe izvršitelj unutra, u gajbu, otima ti gajbu, otimaju ti dete. Ti nisi spreman da odbraniš to, nego plačeš po novinama. Čemu se nadaš? Da će ti vlast taj problem rešiti. Ovde je to potpuno apsurdno. Mi kao narod nismo spremni da se borimo. I Vučić to odlično koristi. Kad bi ovaj narod bio spreman da se bori, drugačije bi Vučić. Znaš kako kaže ona posljedica, drugačije oca brsti kad je kurija gleda. A drugačije kad je ne gleda. On tačno zna da raspolaže jednim narodom koji nije spreman da se bori ni za šta. Ima omladinu koja nije spremna da provede nedelju dana bez mobilnog telefona. Ajde vidimo, šta je onda ton, osnovni ton onoga što vi radite svaki dan u svom mediju? U
serije emisija koja nosi naziv koji je sam po sebi samo objašnjavajući gnev Srbije. Mada kaže u Bibliji da se ne treba gneviti, da je gnevno osjećanje grešno osjećanje. Znamo da ono obično nije ni znak duševnog zdravlja, je li tako, ako je previše često. Vi ste ipak izabrali da imate... I Jehova pobije 40 Jevreja, ono, u gnevu, kaže ja sam ljubomorni Bog, ja sam ljuti Bog. Jel koji ton osnovni? Osnovni ton je ovaj... Prenosite svaki dan... Depresivni optimizam. Zapravo, to je osnovni ton emisije taj i moja deviza je ona Špenglerova optimizam i kukavičluk. Cilj je pripremiti se za vremena koja dolaze, duševno se pripremiti za vremena koja dolaze, koja će biti veoma teška i ljudi ne treba da očekuju. Treba se spreme kao... To je onda pesimizam, je li tako? To može bude pesimizam, ali mi treba se spremimo za udarac, a ne za maženje. Srpski narod danas čeka udarac, ne čeka da ga neko pomazi. To što reklamna mašinerija priča o ljubavi, o nadolazećem, ne znam, Eldoradu ili Dembeliji, to su priče za malo decu. Ovo ide nagore. Očigledno da ide na gore. E sad, za to se treba pripremiti. Preživeti teška vremena. To je to. Ako nismo spremni, ako hoćemo sebe da lažemo, da idemo u dobrom pravcu, ako hoćemo da zadržimo progresivističku priču, da je svako pokoljenje napredak u odnosu na neko prethodno pokoljenje, daj se uporedimo s našim dedama, sa Krema Čelana, pa vidimo ko je progresivni. Mi nismo dorasli trenutno. Ajde vidimo, ko može da preživi? Mogu da prežive eventualno seljaci, mogu da prežive oni koji imaju novca pa će moći da odu odavde negde ako budu mogli da odu i ako budu imali gde da odu i mogu da prežive verovatno oni koji budu mogli dugo da gladuju. Je li to ono što nam, je li to ono što nam vi kažete? Trpljenje, da, trpljenje ili bežanje. Neko će pobeći, neko će ostati, onaj ko ostane mora će trpiti. I mora će da bude spreman. Što kaže ja moj prijatelj, kaže ima i danas odličnih momaka spremnih da se bore. Ali pošto nema ideje, kaže, za koje bi se borili, oni se ubijaju oko para. Da imaju ideju, oni bi se ubijali oko ideja. E to je, Srbija je bezidejna, Srbija je na vrhuncu postmodernizma i Srbija nema kuda. Ona mora se spremiti za udarac. Znači, seljaci su sami po sebi žilavi, ali nestaju kao sloj. Nestaju kao sloj. Evo, vi ste išli u neku osnovnu školu, verovatno je bilo duplo više odeljenja u vašem detinstvu nego što ih ima danas u toj istoj osnovnoj školi, seljaci nestaju. S druge strane, građani trpeći do jedne granice. Kad više ne budu mogli trpe, kad više ne bude šta se jede, izaći će iz grada, a pljačkaće okolna sela, dok bude i tamo šta da se opljačka. Kad ne budu mogli da opljačkaju, sami će naseliti ta sela, poslati seljaci i ciklus će krenuti iz početka. Drugačije neće ići. Na bazi osvešćivanja to ne može da se izvede. To su intelektualističke zablude srpske budalaštine. Sad ću mi se osvestimo, opametimo, pa će Rusija pomogne, pa će Bog da pomogne. To su priče za malo decu. Ko hoće bude realističan, mislim, možeš ti, ako nemaš danas pare za doručak detetu, možeš mu ispričaš jedan dan priču. Daš pare za ručak, hajde, možeš mu ispričaš priču i za ručak, a šta ćemo za večer? E tako je, priče će vredeti do prve gladi, a onda više počinje batina. Jer ovaj sistem će se braniti i batinu. Vaš narativ je znači bitno drugačiji ili suprotan od onoga što čujemo sa medija svaki dan. Da u svakog dana, u svakom pogledu napredujemo sve više, da izlazimo iz krize, da nam stopa rasta ili bilo čega se diže i tako dalje. Vi zagovarate, zapravo ne zagovarate. Vi pokušate ljude da osvestite ili otreznite da će sutra biti gore nego danas. Iz toga bi mogao ići i zaključak da treba budemo zadovoljni sa onime što imamo danas. Ne, ne treba da budemo zadovoljni. Prosto, bit će gore. Bili mi zadovoljni ili nezadovoljni. Ovaj svet se ne može spasiti. Mi živimo pozne dane zapadne civilizacije. Pristali smo da uđemo... Hoćete reći nije do Srbije? Nije do Srbije. Nego je do ovog dela sveta. Recimo, naši preci su mogli u 19. veku da odbiju, da slede ideje francuske buržoaske revolucije i da mi ostanemo jedna oaza, ostrvo odvojeno od građanštine, od tog sveta zapadnog, mi smo tad propustili priliku. Danas je to nemoguće. Srbija sad deli, vezala se za mrtvaca, za jednu umirajuću civilizaciju, ne može se razrešiti, ne zato što to neće Vučić. Probajte vašem detetu uzmite mobilni telefon pa ćete vidjeti kako teško ide. Znači, mi ne možemo se razrešiti, mi smo unutrašnje veze. Da li Rusi i Kinezi, ja znam da ste antiputinista, da li Rusi i Kinezi možda predstavljaju drugačiji socijalni ili politički sistem od ovog umirućeg o kome ste sad govorili? Predstavljaju u glavama Putinofila.
I nema veze. Pogledajte, Kinezi? Pa pogledajte kako delo nosi kineski predsjednik i nosi Putin. Su to njihove autentične nošnje ili su to zapadna delo? Koja kola voze? Da li štede u rubljama i juanima ili štede u dolarima? Zapad je preklopio svet. Ja ovde sad ne govorim u vrednostnom smislu da li se meni taj zapad sviđa ili ne sviđa. Potpuno nevažno. Da bi se razumelo ono što pričam, morate shvatiti da uopšte ne vi lično, evo slušalci, da ja ne vrednujem stvari bolje su ili gore su. One su tu. A kad pričam ljudima iz Drugog svjetskog rata, kao komunisti su pobili Srbe. Ljudi, morate shvatiti da su dobili rat. Uopšte nije važno da li su oni simpatični. Oni su dobili rat. Tako i ovde. Zapad je preklopio svet. Samo još u Africi neka plemena ne nose njihovu odeću, nemaju McDonald's, ne pričešćuju se po shopping mallovima. Dakle, ovo je čita svet je zapadna kultura. I ako mislimo da je neki Japanac ili Kinez nešto specijalno, autohton je autentično, to nema veze. On njegov san je da kopira zapadnjaka, da jede u McDonald'su. Naše je samo u ovom trenutku mi ne možemo da izbegnemo taj proces. To što mi krekećemo, sad će Rusi nas spasu, Rusi ne mogu sebe da spasu. Sad kad bi im zatvorili McDonald's, bile bi veće demonstracije protiv Putina nego što ih ima ovaj Navalnje što ih vodi. Nema govora. Ovaj svet tone u haos, tone u propast. I to se nikad se nije moglo izbeći. Kad je Rim padao, on je povukao grne narode za sobom. Čak i Germane, koji nikada nisu imali okupaciju rimsku, ali su bili romanizovani. Ušli su u sferu rimske kulture. Povukao ih je pola milenijuma, tamo nije bilo ništa. Je mrak. Od pada Rima 476. do gotike, ne ništa. Karolinsko doba, to su bajke, to je horde koje lutaju po Evropi. To vreme dolazi sada. Do 2200. godine će potpuno biti olupano sve, za 100-150 godina više neće postojati nikakav politički oblik. Postojaće samo male ratničke skupine koje će ići i pljačkati. Bez ikakvog objašnjenja, bez ikakvog cilja, bez simbola, ratovi su ranije tražili objašnjenje. Danas ne. Milane, četvoro dece, za kakav ih svet to onda pripremate? Onakav kakav bude. Nema sveta. Šta im, koji su to saveti, praktični životni saveti, koje to treninge, obuke bi oni trebali da imaju? Gde mislite da šaljete svoju najmlađu ćerku? Mislim, moje deca su ovde dvoje. Šta da nauči? Jel da uči judo i karate, aikido? Ne, da nauči samo, to je ono što ja pokušam da ih naučim, manje ili više uspešno. Ko može za sebe kaže, ne, dobar roditelj. Ali ono što pokušam da ih naučim je upravo ovo što sam rekao, spremite se za vremena koje dolaze. Ona će biti, neće ona biti, kako da kažem, uvek loša. Stvari idu u nekim sinusoidama, ali periodi će se skraćivati. Naša obaveza kao roditelja jeste da svoju decu pripremimo za vreme koje dolaze i da eventualno, ako smo zaista dobri roditelji, postignemo da one budu bolja ili obrazovanija ili uspešnija nego što smo, svakako srećnija nego što smo mi bili. Ako je ovo što ste sada govorili o budućnosti naše civilizacije, ono što stvarno verujete, da li postoji način na koji vi pripremate svojih četvoro dece? A otprilike pripremam svoju decu onako kao što je neki Srbin 1459. je pripremao decu. Dolaze Turci. Dolaze mračna vremena. Živite s tim. Nosite se s tim dan po dan, ako ne mene drugačije. Borite se. Odustanite od borbe. Srbija se jednom javlja kroz Obilića, jednom se javlja kroz Brankovića, jednom se javlja kroz Tepića, jednom se javlja kroz Vučića. I svi su oni deca srpskog naroda. Nije Srbija ono što mi mislimo, zemlja heroja, zemlja mučenika, Srbija je često i zemlja i izdajnika i lopova i svega. I svi su oni naši. Prema tome živite dan po dan i gledajte šta će život doneti, ali najvažnije, nemojte se bojati, nemojte bežati. U onim sakrivenim delovima vaše biografije o kojima vi kao nećete da govorite, a malo pa nešto izreknete, i to izreknete prilično značajne stvari, stoji to da ste posle vojne gimnazije upisali, a ja pretpostavljam da ste i završili vojnu akademiju. Vi biste u stvari trebali biti... Trebalo bi da budem, ali nisam. Trebali biste biti neka vrsta vojnog časnika, je li tako? Trebali biste biti oficir.
Kad bih bio siguran da ću od vas izvući tačan odgovor, rado bih vas pitao koji čin u ovom trenutku imate. Da li je to čin koji je niži od čina majora više nisam ili je viši od majora? U ovom trenutku da, nisam vojni obveznik. I vi ja nismo u vojni obveznici, pretpostavljam da je to zbog bolesti, je li tako? Ne, 55. godine života više nisi vojni obveznik. Obojica smo prešišali tu granicu i to je to. Da, i u Kraljevini Srbiji ljudi naših godina nisu bili ni treće pozivci. Oni su bili starci. 40 i neke godine se išlo u vojsku u treći poziv, ali ne znam, oko 45. možda godine. Pazite, dva fakulteta imate završena, vrlo verovatno, mada ne očekujem od vas potvrdu, zato što sam siguran da je neću dobiti, da će vaš odgovor biti tu negde blizu. Ali Vojna akademija, Fakultet političkih nauka, Fakultet političkih nauka ste vrlo verovatno završili, pošto ste... Mi su sve i treći fakultet, ali neću kažem koji. I umalo sam ga završio. Ali neću reći koji, to ću vam reći. Onda mora biti da je bogoslovija. Neću dalje. Ovo je bilo nagađanje, sudeći po tome kojim se sve temama bavite i koliko ste dobro upućeni u crkveno učenje. I prosto, da, vojska sa političkim nauka, nažalost, evo to moram kažem, trebalo bi da vojnici budu baš ljudi sa izrazito realističnim stavom prema stvarima. Međutim, vojska iz nekog razloga, ja pretpostavljam zato što ovde sve ideologizovano uvijek bilo, vojska došla u situaciju da su oficiri bili hiperideologizovani. I onda su i oni počeli da veruju za vreme komunizma da se konačno ovladalo pomoću istorijskog materializma, da smo osedlali istoriju i rešili probleme sa tim, što se nije desilo. I za čudo divno, vojnici su doktrinari, što ne bi trebalo. I ovdje imamo generale koji su promašali sve što su mogli promašali u političkom smislu. Govorimo o tome da su generali vojno-politička lica, ali nisu vojna lica, ali su vojno-politička lica. Znači, sposobni da pojme politiku i da nevjerovatno na koje mere su stigli, lupali su se. Šta hoću da kažem? Trebalo bi zapravo u politici, cilj, šta je cilj bavljenja politikologijom, ne politikom praktično, nego bavljenjem politikom na način na koji se nas dvojica bavimo, cilj je predvideti događaje, a ne opisati događaje. Šta će se desiti? E, ja tu imam nevjerovatno visok pogodak. U odnosu na doktrinare imam nevjerovatno visok pogodak šta će se desiti. Ja bih se radovao da nemate. E, to nema veze sa radošću. Bio bih srećan da ste posljednjih 10 ili 15 minuta ovog razgovora lupali. Da se jednog dana ispostavi da je to oko. Naravno, ja ne kažem da je to, samo bih bio srećan da bude tako. Sigurno što sam rekao desiti. To je nužan. Neki istorijski procesi su opcioni, neki su nužni. Iz prostog razloga što u ljudskom životu, vaše, mom, mojih momaka, ovde sve jedno, postoje, čovjek se pojavljuje u dva vida, se pojavljuje njegov život. Jedan je kauzalistika, odnosi uzroka i posljedica. Ako u ovoj bacim, ja znam da će to pasti. Ali postoji nešto drugo što je sudbina. Što može biti i ne mora biti. Može nam pasti ledenica na glavu, a i ne mora. E, i pošto se čovjek pojavljuje tako dualno, kao kauzalitet i kao sudbina, mi neke stvari možemo da izbjegnemo, ali ovo spada u sudbinu. Ovo što će se desiti zapadnoj civilizaciji i sledstveno nama, spada u sudbinu, to se ne može izbeći. Govorite o revoluciji zapravo, o naglom zaokretu. Ja ne govorim o socijalnoj ili ekonomskoj revoluciji. Ne, on se neće desiti u Evropi. Neće se desiti ni posle sloma za koji najavljate. Neće se desiti 500 godina. Pogledajte, upravo pričam analogija sa Rimom ili sa Vizantijom. Šta se dešava na tlu Vizantije? Za dva minuta ste uspeli da me odvedete sa pitanja koje sam vam postavio vezano za... Nije važno, taj deo biografije nije mnogo važno. Za vojnu akademiju. Pa, već ste u svojim intervjuima pominjali učešće u ratu na Kosovu, a to ste mogli da radite vrlo verovatno samo kao oficir ili kao neko koji je bio, eto, kao rezervni oficir. Znači, kad biste vi bili dosledni i ne biste govorili o svoje prošlosti i ne biste ovamo tamo negde ponešto izgovorili, vi biste mogli biti mirni. Ovako niste mirni. Zato što ostavljate tragove. Na promociji svoje knjige, a o knjizi ćemo malo kasnije govoriti, prošle godine, rekli ste da ste od 86. godine bili u Budimpešti. Da. Tri po godine. Pustite me da završim. Bili ste sa suprugom tamo. Da.
Živjeli ste komforno, obzirom da su to 80. godine, imali ste puno vremena. Ja bih iz toga zaključio da ste radili u ambasadi neki posao koji je mogao biti bezbednostni, da ste bili neka vrsta vojnog atašea. Potpuno ste pogrešno vojnog atašea ili nešto slično. Ne, šta ja vama u stvari imputiram, a evo vama sada prilike odmah da to demantuje, da ne bi ostalo sakriveno ili da se ne bi naslučivalo tek, da ste sa Vojne akademije postati u neku vrstu obaveštenog ili kontraobaveštenog posla za vojsku. Zaista. Izvolite. Ma kakvi, nema veze. Ja sam u Budimpešti živao na potpuno drugoj jednoj osnovi. Da ne umaram, stvarno nemam nikakve veze ni sa vojskom, ni sa bilo kakvim radom za državu, ni bilo šta drugo, mada postoje neke priče, sam bio rumunski špijun i tako. Rumunski? Ma možeš misliti da sam učestvovao u Baranju Šaušesku, a svakojake priče se tu pletu. Ja ni za jednu ne kažem ni tačno i nije tačno. Potpuno besmisleno komentarišeš besmislene priče. Ja sam tamo živio kao bumbivan. Imao sam sreću da meni ženu pogodila neka lova, ne mogu ti opišem kako. To je bilo ležanje po cijelu. Meni je glavni problem samo bio da negde nabavim Politiku, da čitam, sa 3 dana zakašnjenja kupim negde Politiku, popijem kafu negde dok čitam Politiku, žena spava za to vreme, ja ustaje rano, ostavim te navike i to mi je bilo glavni posao dana. Ja mislim da zamislim da za sve to vreme nismo jeli kući 10 puta u kući. To je baš ono kad nešto kiša pada ili sneg pa ti se ne izlazi nigde pa izvadiš iz frižidera. Bila je jedna onako nepristojna lova i tako, živjeli smo bumbivanski potpuno. Nema veze uopšte ni sa kakvim. Ja sam veći deo, rekoh na početku, sam veći deo života prvo koji je bileta. Ja sam ozbiljan čovjek negde od sela, kad sam otišao u selo. Gledali ste sigurno seriju Moj rođak sa sela? Da. U toj seriji ima onaj zanimljivi lik, Četkovića. Da, ja slabo pamtim imena, prezimena i brojke. Četković, nije Sergej, sad neko se zove, nije važno. Vojić Četković. Da, ali ovdje je zanimljivo kako se njegov lik zove. Reč je o čoveku koji je potpukovnik, je li tako, vojske, izlazi iz rata, on je neka vrsta špijuna. Da. Kad sam počeo baviti se vašom biografijom, kad sam video da ste 10 godina proveli na selu, čim se završio rat na Kosovu, da ste kupili ono imanje koje nije vaše, je li tako, nije bilo vaše, nego ste sasvim slučajno ste ga izabrali i otišli na selo. Prva asocijacija koju sam imao je bio da to ima neke veze sa likom iz te televizijske serije. Stvar bude interesantnija, 10 kilometara od tog sela gde sam ja kupio imanje, je bio Martić. I u vreme kad sam ja kupio imanje, on se predao. I onda su seljaci počeli mene vrlo podozrivo da gledaju. Jel vidite da su seljaci naturalisti pametni? Jer na selo niko ne dolazi, sa sela se samo ide. I ja sam došao u selo i Boga mi počelo onako propitivanje i zamuckivanje i tako, bilo svašta. Zato kažem, ne treba čovjek mnogo iz biografije ni da iznosi. Treba čuva neke stvari, prosto, ali da, bilo je to. U svakom slučaju bio je to lep period življenja. Priča o životu na selu je zgodna zato što ste za to vreme mogli da budete u Japanu, a da niko ne zna gde ste, jel tako? Vi ste za ove u Beogradu na selu, a za ove na selu ste u Beogradu, a pritom ste mogli otići da dižete revolucije bilo gde u svetu. Jel se ne osjećate kao neka vrsta Che Guevare? Ma kako? Sad ja nisam znao ovo za Rumune, da ste pomagali Baranju Čaušesku. Da ne bi mene ostao da Čaušesku. Širina vašeg obrazovanja, vaše poznavanje istorijskih činjenica koje izbija iz svakog minuta vašeg talk showa, a ono što vi u stvari radite na Radio 2M je, pravo ime bi bilo zapravo talk show, to je politički talk show. One man, znači jedan jedini, je tako, solo ste, ali širina svega toga što vi govorite, vaše obrazovanje, formalno ili neformalno, sasvim svejedno, poznavanje svih tih činjenica, stepen na kome donosite zaključke, sudove, argumentacija koju izvodite, koja je najčešće besprekorna, osim kad počnete da srbujete možda. Čini mi se da vaš nacionalizam ponekad prelazi granicu dobrog ukusa. Nemojte mi zameriti zvuk. Ali sve to govori o nekoj vrsti, čini mi se, specijalnog obrazovanja. A da to specijalno obrazovanje iz mog ugla posmatrano bi lako moglo da bude vezano za neku od ne znam, vojske, specijalnog obrazovanja, bezbednosti ili tako dalje. U vreme kada sam ja išao u školu, u vreme kada sam ja odrastao u vojne škole, a naročito Vojna akademija se smatrala jednom od najtežih škola za završavanje, nije bilo ni trunke prezira. Nemam ja neko veliko vojno obrazovanje. Šta sve postoji?
Ja nemam neko veliko vojno obrazovanje. Ljudi koji su se doškolavali celoga života. Smem da se našalim? Ja nisam, da. Nisu vas posle završetka Vojne akademije poslali na neki specijalni kurs pre nego što ste prihvatili dužnost u Budimpešti? Ma kak? Ma ne, kakav specijalni kurs? Postojalo je jedno odeljenje koje je učilo mađarski. Da li beš u Pančevu ili tu negde Kovačica, ne znam li je bilo to odeljenje gde su se spremali ljudi za te stvari, učili tu strane jezike. Evo ja sam bio u Budimpešti, znam 10 reči na mađarskom, koliko tražim leba i čorbe, ono da ne ostajem gladan. Ja sam se družio sa Srbima tamo. Uopšte ti sam integrisom. Nema misterije nikakve. Ja sam potpuno, dakle, nikakve misterije nema. Moje obrazovanje dolazi od toga što otprilike, ne znam, od osnovne škole do danas. Nikada nije prošlo 3 dana, nisam pročitao neku knjigu. I dan danas. I obrazovanje, one knjige koje su zaista važne za ovo što radim, sam pročitao i po 10 puta. Tako da odatle dolazi obrazovanje. Moje obrazovanje nije specijalno koliko je posljedica ozbiljnog rada. Ja se nisam prošao na guz. Nisam polagao ispite na ono, ovaj pita, ova pitanja, nego sam krvnički odradio, filozofiju sam spremao, 3 meseca sam učio. Ja sam ozbiljan arbajter, nisam uopšte čovjek koji čeka da pogodi sreća. Iako ste rekli da ste jebevetar za sebe ili da ste bar to bili u mladim godinama. Da, u životu, naučio si, položio si ispit i na kraju kraja nisam. Ja zaista nikad nisam pao ispit. To je sad druga priča. Ali, jurio sam sojke, bavio se sportom, hteo sam da spao sam 4-5 sati dnevno. Pio sam revibol da bi duže bio budan. To su neki amfetamini koji su tad bili legalni. Pio sam to da bi duže bio budan, da mogu da pošmrčam u života sve što mogu. Da izlazim, da se bavim sportom, do ponoći trening. Onda šta radiš? Ustaješ u 4:30, 5:00. Jesam li dobro sabrao ono što ste vi ostavljali na raznim mestima? 3 braka imate iza sebe? Da, najmanje 3. Od toga je jedan završen tako što ste ono imanje koje ste kupili negde na planini ostavili supruzi, je li tako? A vi se vratili, a ti se vratili na zgradu. Ja ne računam u brakove eventualni život para, ljubavnog para, kraći ili duži, govorimo o formalnim brakovima. Ja imam samo 2 braka, ja formalne brakove imam, ali zapravo samo 2 braka imam sa decom. Nisam imao uvek decu u braku. Tako da imam 2 braka. Kako je bilo odvesti devojku iz grada da živi na planini u uslovima koji su... Moja prethodna žena je... pretpostavljam da je tu ženu koja je otišla sa mnom na selo, ona je iz Blokova na Beogradu. Ona čak nije ni iz Beograda, ono niskog Beograda, nego baš iz Blokova i znači pravunuka Stjepana Radića. Prava Srpkinja? Ne, uopšte nije Srpkinja. Po majci jeste, po ocu nije. I odveo sam je na srpsko selo. Vrlo se ona lepo uklopila, čini mi se sa seljacima bolje nego ja. Njena ljubav je bila tolika da je pristala na... Ne, ovo je bilo ljubav, ona je prosto adaptibilna, ne, to veze s ljubavom. Šta je ona bila? Adaptibilna, prilagodljiva. Da sam je odveo na severni pol, bila bi dobra sa Eskimima, ne veze. Ne, to veze s ljubavom, to je adaptibilnost jedna koju ja nemam, nažalost. Nisam mnogo adaptibilan. Kažu da je inteligencija sposobnost prilagođavanja na neke situacije, onda ja nisam mnogo inteligentan. Ako je to tačno. A ona jeste. I otišla, nije ona pravila problem, vrlo lepo se slagala tamo sa seljacima, bolje nego ja. Ja se nisam svađao, ali nisam se integrisao. Od čega ste živjeli? Znam da ste bili poljoprivrednik, ali ne naročito uspešan, rekli ste, čak ne ni vredan. Teško smo i živjeli, da budem iskren, nešto, nismo imali mnogo para. Vrlo teško smo živjeli. Mislim, vrlo teško, ne, nismo... Smijem da pitam, imali ste vojnu penziju ili niste? Nisam imao nikakve posebne prihode. Praktično samo od onoga što ste eventualno doneli sa sobom ili podgajili. Povremeno sam radio, kad za gusti mora radiš nešto, i onda sam radio nekim firmama po Kruševcu. Šta ste gajili? Ma, vrlo malo je toga bilo, ništa specijalno mi nismo gajili, to ne znam što, kupine, piliće, tako. Nije to bilo nešto spektakularno, nismo mi, malo je to sve to bilo. Ali smo nekako preživljavali, odem pa radim, pa... Jedno sam radio kao komercijalista na firme deterdženata, drugi put sam radio u nekoj otpadaškoj industriji i tako da je to ono... U životu ste bili u Zrenjaninu, šta ste radili u Zrenjaninu? Ja sam familiju veliku, tamo nisam u Zrenjaninu nikad nisam boravio, nego sam kao gost bio preko ferija kod rođaka tamo.
tako da, da sam dosta vremena proveo, ali nisam živeo u bukvalnom smislu tako. Šta je u vama promenio ovaj boravak na selu? To je skoro 11 godina, je li tako? To je više od 10 godina ste tamo bili. Da, tako. I to je puno. Promenilo je ovo. Shvatio sam da, kako ga kažem, sve što hoćeš moraš sam da uradiš. Ne možeš da čekaš ni od koga. To je ono što gradski čovjek čeka da ga nagradi pripadnost nečemu, a ovdje nema šta, ti moraš da ustaneš ujutru, kopaš, kosiš. To me je nekako dovelo i do radnih navika i do nečega što ranije nisam imao. To je ono što sam naučio. Ne, pusti ideologije, pusti priče, ti moraš da rešavaš svaki dan praktične probleme. Nema tu sad večno rešenih problema ili večno... Svaki dan je drugačiji. Danas kreneš od aprila meseca, od marta kopaš, dođe u maju ti ljudi neki grad, odere ti sve ono što si radio 2-3 meseca, šta ćeš radiš? Pa seješ kupus. Sadiš kupus, pa iz početka sve. Znači, nema... E, to gradski čovjek ne može da on prija platu, on drugačije razmišlja. Njegov ritam je drugačiji. Na selu ti je sad besmislen. Ja sam nosio sat na ruci dok nisam shvatio, mi je potpuno besmislen. Šta sad gledam? Ja moram da odem kad upeče 4 stepenja, moram se skloniti odande koliko god je sati. Potpuno drugi ritam življenja. Ne postoji veća suprotnost između grada i sela. Suprotnost između Beograda i Njujorka je nikakva u odnosu na to kolika je suprotnost između Valjeva i Mionice. Su potpuno različiti, naravno, to da drugi svetovi. Ti ako odeš iz Valjeva u Njujork, ti si samo povećao to Valjevo. Sad si jedan delić Njujorka, Valjevo, jel'i? Ako odeš u Vračević ili Dučiće, čitav sve ti se promeni, jer menjaš ritam života, menjaš navike, ustajanje. Vi ste često pisali o toj oštroj suprotstavljenosti gradske, vi kažete građanerske, da, ovaj, kulture i tradicionalne seoske kulture, da ova druga, nažalost, ne samo da odstupa, nego potpuno izumire, gutana od savremene kulture, odnosno od gradske kulture. I tu su analogni procesi istorijski. Potpuno su analogni, to se dešavalo i ranije u raznim kulturama, da seljaštvo opada. Na kraju su svi stanovnici Rima još u vreme, recimo, Tiberija Graha ili Marija ili Sule, jeli, u to vreme, prvi vek pre nove ere, Rim je naduvao milion stanovnika. Ljudi su bežali sa sela i nagurali su grad. Su propadala imanja iz vrlo sličnih razloga iz kojih sada propadaju seljačka imanja. To kad neko kaže Tito je poterao Srbe sa sela. To su tako smešne stvari. To je istorijski proces koji se dešava na tako širokom području. Toliko je veliki, toliko je grandiozan istorijski proces, to nema veze s Titom. Kogoda je bio poterao bih. Prosto proces je planetaran. I sad, naravno, to se dešava, ljudi su zbrisali, sela su ostala prazna, kao u starom Rimu. I šta ćemo sad svi raditi u gradovima? To je dobro pitanje. Pogotovo u deindustrializovanoj zemlji. Šta ćemo svi raditi u gradovima? U redu, ja ću sedeti i pričati, vi ćete sedeti i pričati, ali mnogi ne mogu da pričaju. Moraju nešto rade, nemaju šta rade. Onda se nagomilava administracija, jer negde moraš ljudima davati pare. Onda uzimaš kredite i platio administraciju. I to sad dobija jedan zamah koji ne može se zaustaviti. Naprotiv, zamajac sve... Dobro, Milane, ali vi ste probali sa selom i odustali ste. Jel to znači da ni tamo nema... Ja sam se razveo, ja sam prešao nazad u Beograd. Da niste ostali biste, jel tako? Kako je smisao se razvedeš, ostaješ da živiš sa ženom, ja to ne razumem. Ja sam i se razveo iz formalnih razloga, nego i suštinskih, tako da sam pobegao. A nisam imao gde da pobegne, nisam imao para, kupim drugo imanje. Njoj sam ostavio sve to, prešao u Beograd ovde i vratio se kod oca. Neko vreme bio tu i tako. Mislim, zbog toga sam otišao. Ja bi još, ja sad mogu da odem selo. Pa i vi i ja možemo ovo da radimo sa Grenlanda, gde god postoji. Ono što nismo rekli, vaša se mala privatna radiostanica zapravo nalazi u stanu. Današnja tehnologija omogućava, je li tako, da predstavimo prostor većim nego što jeste i drugačijim nego što jeste. Da mali deo, Himalaji. Da mali deo svoga stana posvetimo toj tehnologiji. Stiglo je dotle da stvarno trebate 2 kvadrata. Zapravo ko hoće, ko moj kolega radi telefonom, to u stanu. Ne trebate ništa, sedneš na jednu fotelju, uključiš telefon, staviš na stalak, imaš emisiju. I od toga možeš da živiš? Da.
Pa kako da ne, pa šta rade ovi? Pod uslovom, istina, pod uslovom da je čovjek čita tri knjige, je li tako? Odnosno, da čita svaka tri dana jednu knjigu. Da, ali moraju ti veruju. Ta priča, te misli koje naviru, te formulacije, argumentacije, sve to mora biti potkrepljeno onime što vi unosite u sebe, je li tako? Ne može se gledati televizija po ceo dan, ne mogu se ići po fudbalskim utakmicama ili po kafanama, a da se onda očekuje da se razgovorom sa drugima može zarađivati za život. Ja to ne radim, iskreno rečeno, ali poštujem to što vi radite, zato što ste vi primer nekoga ko... Prvo mora publika da veruje, a publika neće da veruje. Ima ljudi koji pričaju za mene, da se davim parama, da me plaća ovo ili ono. Naravno, da, i domaći ste i strani ste plaćeni. Tako je, međutim, mnogi moji prijatelji koji dolaze... Samo da vidimo, niste mogli doći u Valjevo sopstvenim automobilom jer vam je automobil pokvaren, jel tako? Jer vi ne uspevate da ga popravite. To najbolje govori o tome koliko ste... Sad ne uspeva majstora, ali ovaj... To najbolje govori o tome koliko ste dobro plaćeni. Kupio sam auto pre 3 mjeseca, posle 7 godina. Mislim, nema veze, ja nisam uopšte... Ne radi se tu o velikim parama, tu se radi o preživljavanju. Međutim, poenta je u ovome. Publika koju ja imam, znate, ljudi se dele prirodno na razne grupe. Kad kažu unosiš podele u srpski narod, ma ne, ljudi se dele sami, ti samo registruješ podele. Šta sad, jesi ti izmislio krajišnike? Oni postoje sad. E tako i ovo, ljudi se dele na one kojima treba odmaralica. Hoće brufen. Eskapizam. Eskapizam. I naravno i preko medija im se podmeće priča o eskapizmu. Čak i crkva. Važan je unutrašnji mir. Nema veze što nemaš šta da jedeš. Nema veze što deca nemaju šta da jedu. Ti pronađi... I druga vrsta ljudi su? Druga vrsta ljudi su po prirodi stvari, ne bi ni oni umjeli da objasne kako, realistični. Ljudi koji se odbijaju da prihvate eskapizam, hoće da žive u svetu ovakvom kakav jeste. Ako je nesklon, nesklon, ali hoće da žive u takvom svetu. I to je moja publika. Zapravo, oni su našli mene. Hoće da misle o svetu, je li tako? Hoće da žive u svetu onakvom kakav svet jeste. Neće da piju apaurin ili, ne znam ja, brufen. Hoće da... Da gledaju zvezde, Granda, Farmu... Ne, ne, hoće da gledaju život kakav jeste. Da registruju. Umesto da gledaju zvezde, Granda i Farmu, da ih to anestezira, oni hoće da gledaju ili slušaju mene, da ih ja možda i zabrinim i nasipiram. Da im skidate kraste svaki dan, da dirate rane. Nema veze. Ako smo ljudi, izdržat ćemo i to. I vi i ja smo bili bolesni. Pa dođe moment kad saznaš nešto. Ti možda se nosiš s tim. Šta ćeš sad raditi? Što plačeš? Nema plakanja. Nosiš se sa tim, ideš kako ti ide. Boriš se kao muškarac. Nema. Samo da vidimo. I jedan i drugi živimo u nekoj vrsti produžetaka, životnih produžetaka. Mi smo završili svoje životne utakmice. Kako se to zove u košarci? Nisam siguran. Ili u fudbalu, zaustavno vreme živimo. Ali jedan i drugi smo praktično na produžecima. Već nam je bio sviran. Već nam je bio sviran kraj, a onda smo dobili još po 2 puta, po 15 minuta ili godina, u ovom trenutku nije bitno. Jedan i drugi smo svojevremeno imali bolesti za koje je bilo skoro sasvim sigurno da će se završiti smrtnim ishodom. Kako je vaše iskustvo sa bolešću koja vam praktično ukida svaku nadu, koja kaže nećeš videti svoje dete kako odrasta, nećeš videti unuke svojih sinova ili svoje starije ćerke, koja kaže za tebe je život u roku od nekoliko meseci vrlo verovatno gotov. Decembar mesec 2016. godine vi se pojavljujete sa oproštajnom porukom u svom mediju i kažete ljudi, možda me više nikada nećete videti, objašnjavate svoj kredo i životni i politički sve i kažete mene čekaju 2 operacije, svaka od tih operacija može biti smrtonosna. Izvolite. Tako je bilo. Imao sam karcinom na plućima i 2 tumora na mozgu. Preživeo sam nekako. Verovatno 1000 ljudi to preživi. Ja nijednog trenutka nisam, kako da kažem, čitavo gledište na život svakog čovjeka, bio toga svestan ili ne bio, zavisi od gledišta na smrt. Šta je sa one strane? U odnosu na ono šta je sa one strane, ti gledaš kako će živjeti na ovoj strani. Šta kaže naturalista o vama? Naturalista, ja imam vrlo malo junaka koji nisu Srbi. Jedan od njih je Sokrat. I Platon kad piše o odbrani Sokratove smrti, pa ga pita učitelju, plašiš li se smrti? A Sokrat kaže, zašto bi se plašio ako je život ništa bilo? Ja ću zaspati i sanjaću snom bez snova. Celu večnost. Ako postoji zagrobni život, ja ću do kraja večnosti pričati sa našim starim filozofima. Moja zamisao o onom svetu je da ću
sad zatvoriti oči, umreti i kad otvorim oči, sedeću sa babom i dedom. Nisam se plašio uopšte. Nikakav strah nisam imao. Ja, čak i to ostaviću decu, pa moje deca su velika. Moje najmlađe dete poživeće. Mislim, imaće ko da ga hrani, nije ništa opasno, nisam se plašio toga. Kaže, dobro, ako je suđeno, suđeno, ne možeš poveći to. Zašto bi bežao? Ja onaj svet vidim kao mesto gde ću se sresti s precima. Čak i neku vrstu radosti. Da li je moja zamisla tačna ili ne? Ko zna. Ali ni za druge zamisli isto tako nisu sigurne. Tako da, eto, tako ja to vidim i nijednog trenutka nisam mislio čak ni o mukama. Ako dođu muke, bolovi, okej, dođu muke i bolovi. Ne bi bilo ni prvi put u životu. Prosto, moramo, najveći kompliment koji sam čuo u životu, a svašta sam čuo o sebi i dobro i loše, bio kad mi je sin rekao, posle svega što sam prošao, kaže, ti si stena. Me ništa više ne treba. Ja sad mogu da umrem svakog trenutka, više nikako straha nema. Ako sam ja u očima mog sina stena, šta više moraš u životu tražiti? Kako je Aleksandra, vaša supruga, reagovala? Žene u mojoj porodici su mnogo slabije reagovali od muškarci. To je čudna stvar. Zašto je to tako, ne znam. I sestra moja, i žena moja, i ostale žene u porodici su vrlo slabo reagovali. U junu mesecu 2017. godine radosno ste se obratili svojim slušalcima. Da, i umalo nisam umro u tom istom mesecu. I gledalcima rekavši da je iza vas najteži period, znam da ste kasnije rekli da je 2017. godina bila kritična. Nevjerovatno, stari, ja sam to rekao, evo, prošao sam krizu i nekoliko dana iza toga sam dobio upalu pluća gde sam bukvalno u sepsu upao. Posledica hemioterapije, je li tako? I jedva sam preživao. Nevjerovatna stvar, znači tamo sam mislio sam izašao na zelenu granu, ne u smislu živeću 100 godina, nego pazario sam još par godina. U tom smislu sam bio zadovoljan, pazario sam par godina, bit ću tu duže s decom i to je to, nemam. Međutim, eto, desi se onda ovo jedva. Za sepsu ne krivite nikome, mada je jasno da svaka sepsa koja dođe posle bolničkog lečenja jeste krivica lekara. Ja sam, što se tiče same hemioterapije, prilično sam siguran da, ja sam se odlučio na to, znao sam kakav rizik nosi hemioterapija, ali sam se odlučio za konzervativno lečenje. Neko drugi se odluči kao vi za alternativno lečenje, ja sam se odlučio za konzervativno. Iz prostog razloga što je, ako mogu tako da kažem, od mene zahtevalo najmanje napora. Išli ste linijom manjeg otpora kada je u pitanju, kada vam je život bio u pitanju? Da, lakše mi je bilo primati hemioterapiju nego da se držim neke dijete ili ne znam čega. Ja sam suštinski takav prosto, ne mogu pobegnem od toga. I lakše mi je bilo, legnem i oni u špricu, tamo traje sat i po dva i to je to. Operacije ne računate? Ma operacije. Operacije, ja sam se zezao i kad sam išao na operaciju i kad sam izlazio iz operacijone sale. Meni je tako lakše. Zavišavio sam se. Prosto, u tih šest meseci upoznali ste i doktorku Danu Grujičić, je tako? Vrlo dobro, mi smo se znali mnogo i pre toga. I puni ste komplimenata na nje račun. Ona je jedna, tako, potpuno, da me neko to pitao pre bolesti, ja Danu znam dugo. Mnogo pre bolesti je znam. Da me neko pre bolesti pitao za Danu, isto bi rekao. Ona je jedan vrlo specifičan primjerak naše vrste. Vrlo specifičan. Ima u sebi neke dobre osobine koje se retko steknu u jednoj osobi. I to je kod Ane desilo. Ona je neobično marna, vredna, radna. Drugo, ima neku, iako ja mislim tako da nema svoje dece, ona ima onu lepu jednu materinsku brigu za ljude. Koja je tako, materinska briga, ne u smislu ono zlato moje, nego ne da ti da ribu. Koji se reći, svi su njena deca. Sjajna je. Ona je toliko dobra, vredna, radna, po ceo dan. Radi i tako, stvarno je izuzetno. Ja imam samo jedan problem sa njom, a to je, čini mi se da je, pored ministra Lončara, koji je u tokom jedne noći napravio obrt, ona najzaslužnija ili najkrivlja, ako hoćete, zato što kod nas marihuana nije dozvoljeno korišćenje marihuane u svrhe lečenja onkoloških bolesnika. Ja sam je pitao kad sam došao u bolnicu, kad sam dopao, pitao sam je šta ona misli o tome, ona je rekla, mislim da ona zaista misli, ona ne bi od mene krila, da ona misli da toga nema ništa, da to ne leči. Da li ona u pravu ili ne, to je sad... Ne, nikakav problem nije da... Ali ona mi je rekla da se, ja sam je poverao, otišao sam,
na konzervativnu metodu i tako se odlučio. Nikakav problem nije da ni ona ni bilo ko drugi veruje u to i mislim da je tu potpuno besmisleno ubeđivati se da li leči ili ne leči. Ali ona uradila jednu drugu stvar. Ona je sprečila sve one kojima bi eventualno to pomoglo ili bi oni imali utisak da to pomaže da se leče. Znači ona je oduzela drugima mogućnost lečenja zato što sama sumnja. To da čovek utiče na živote drugih ljudi na jedan drastičan način oduzimajući im nadu ili lakoću s kojoj mogu podneti bolest, meni se to čini problematičnim. Kad dođeš u takvu neku poziciju, što bi rekao tvoj veliki zemljak, vaš veliki zemljak, Voljomir Mišić, kad mu je rekao putnik kako je njegov napad na Kolubar jedna velika poručnička zabluda, on je rekao srećom, sve moje zablude mogu trajati još samo nekoliko dana, a često su ljudi sa najvećim zabludama i ljudi na najvećem položaju. Pa se tako i njemu desilo. Neko može da odluči ovako i onako. Danas se odlučila za ovo. Ja sam, kad sam se razbolao, dobio sam 100 mailova. Aj, neću preterati, kažem 100, možda 150. U kojima su mi razni prijatelji slali recepte, uzmi ovo, uzmi ovo, uzmi ovo. Šta ćeš ti u toj šumi izabrati? I svi su lekovi čudesni. I znam čoveka koga su izlečili. I desi se, ne kažem, desi se, nekog izleči. Ja sam gledao ljude koji uzimaju te razne aronije, čude i umru. Biće da to ima neke veze, ali ajde sad, da ne ulazim u mnogu temu. Došao sam do zaključka da su razne vrste karcinoma osjetljive na ovo ili na ono. Recimo, ova vrsta karcinoma koju sam ja mogu sam da odem u Bežane, Bežanjsku kosu i da dobijem onu vakcinu. Kubansku. Kubansku, da probam sreću. Ja sam i tu poslušao davno da izvadim ovo isplaće. Pogrešio, ne pogrešio. Svako ko odlučuje o nečemu ima šansu da uradi ispravnu stvar da pogreši, ali najverovatnije kada odluče da će u nekom delu svakako napraviti grešku. Dakle, da li je marihuana dobra ili ne, stvarno vam kažem ništa o tome. Ali ono što sam primetio na toj klinici, vrlo mali broj ljudi umire, dane unapredilo onkologiju, x nožem i gama nožem. Ja sam gama nožem presao glavu, 5 minuta kasnije sam otišao kući. Niko mi nije otvarao kutiju gore. To je sasvim druga priča. Sad ima x nož za operaciju na telu. To je veliko unapređenje. Od raka će se umirati još dugo, živeće se još duže od raka, mnogi će zarađivati na raku. Neko će umirati, neko će živeti, ali ona je za naše ove prilike, da je mnoge sad zapadne zemlje su posebno nasilne. Vi ste bili u onoj poslednjoj fazi, je li tako, obolelog od kancera, kada se metastaze pojavili na drugim organima. Da. Posle toga, jedino što ostaje, to je da se umre. Ja sam bio u pretposlednjoj fazi, ja sam imao metastaze na najbližim limfnim čvorovima, još uvek nije prešlo, ali da gledalci ne bi ostali u zabuni i u zabludi sa onime što ste vi malo pre rekli, ja se nisam odlučio na alternativno umesto klasičnog, odnosno terapije koju oficijalna medicina preporučuje, nego sam ispoštovao sve što su lekari od mene tražili, a to znači hiruška intervencija, to znači hemioterapija, ali mi se učinilo pametnim i važnim da je naše zdravlje, moje, vaše, naših gledalaca previše važno da bi smo dozvolili da samo lekari o njemu brinu. Da sa svojih 15 minuta koliko mogu da nam posvete tokom pregleda odluče šta je za nas dobro ili nije, pa sam tome pridodao još i alternativne. To znači da sam promenio način života, način ishrane i tako dalje. Pomislio sam da me prethodni način života doveo do bolesti, pa ako ga promenim, onda bih se mogao nadati da mi se bolest neće vratiti. Pošto i vi i ja znamo, i vi ste to rekli ne jednom, nema izlečenih od kancera, ko što nema bivših alkoholičara i ko što nema bivših pušača. Da, jeste. Jednom alkoholičar, uvek alkoholičar, samo je pitanje kad će se bolest vratiti ponovno. Ja imam snažnu predrasudu pred lekarima. Ali ste ih u ovaj put poslušali bez ostatka? Ne, to intuitivno, poslušao sam dano. Inače, nekog drugog ne bih poslušao. Nju sam poslušao intuitivno. Jer vi sad dolazite kod nekoga ko je stolar. Šta vi znate? Da li je on bolji stolar ili njegov komšija? Vi morate intuitivno se odlučiti. Meni je dana i kao prijateljica i kao osoba delovala vrlo pouzdano i na kraju kraja sve dijagnoze koje je dala su bile tačne i sve metode lečenja su dale rezultat. I meni je to bilo okej. Ali inače, za taj lekarski sloj gotovo da nemam lepe reči. Znam možda 5 lekara koji mi ulivaju poverenje, ovo i drugi Crni Gori. Dakle, veterinari su ozbiljni ljudi za njih. Najveći broj lekara je tu zbog statusa, zbog belog mantila, zbog prihoda. Oni su zaboravili zašto su uopšte upisali fakultet. To je tako.
Moj prijatelj Boban Đurić ima divnu rečenicu. On kaže da nikada lakše u istoriji nije bilo biti dobar lekar. Zato što je tako mala konkurencija. Ima previše ljudi koji su savršeno zadovoljni sa onim što su naučili na fakultetu, ne pada im ni na kraj pameti da se usavršavaju, da čitaju, da proveravaju šta drugi rade i da to primenjuju u sobstvenoj praksi. Tako da, evo gledam kako se dele specijalizacije, ajde sad to možda nije predmet ove emisije, ali nekada su ljudi birali šta hoće da specijalizuju. Danas kad se pojavi specijalizacija, 10 njih se zatrčava, ne pita šta je. Kako možeš se baviš nečim što ne želiš? Ti si hteo recimo da budeš kardiolog, ali se otvorila urologija. I ti kao, dobro, može urologija. Čekaj bre, ti želiš nešto, radiš i ne želiš. To je poenta cele priče. Oni bilo, šta je što daš? E, to je filozofija trgovca. Danas prodaje paradajz, sutra će kupus prekstra. On nije neko ko je ozbiljan igrač u cele toj stvari. Pa tako i ovo. Ima nekoliko lekara koje sam upoznao, koji su izuzetni i pre svega će se poznati po tome što ne odbijaju odgovornost. Šta biste preporučili pacijentima ili njihovim članovima njihovih porodica, onkološkim pacijentima? Je li dovoljno ovo što smo rekli ili... Teško je reći, ja nisam poznavalac sa te stručne strane, ja sam prošao karcinom... Ne, ne sa stručne strane, ne sa stručne strane, sa ljudske strane. Sa ljudske strane, pretvorite se u kamen. Pretvorite se u kamen. Ne biste sad uplašili da sam pacijent? Ne, pretvoriš se u kamen, šta ti Bog da. Znači, nemoj uopšte da se opireš sudbini. Pusti je. Doći će đavo po tebi ili neće. To nije u tvojoj ruci. Kao valkirije kad biraju vojnike, biraju vikinge koji će umreti, pa i biraju pre boja. Ne za vreme boja, nego pre boja su već odabrani oni koji će umreti. Tako verujem da je ovo isto. Ja sam odabran da preživim. Zašto? Ja to znam. 2018. godine izlazi vam knjiga za koju se nadam da je prva. Jeste prva, da. Nemam drugu. Ne, ovo bi značilo da će se druga pojaviti ako je ona prva. Znači, ja nisam rekao da je to jedina knjiga, nego je to prva knjiga. Tako, knjiga se zove Tragač, u njoj se nalaze tri priče, je li tako, ili tri novelete možda. A kako bilo? Jel biste se usudili da to nazovete romanom ili biste nazvali zbirkom? Pripovetke, ma kako, nema veze kakav roman. To su pripovetke. Tri pripovetke. Zapravo, cela knjiga, ne znam, ima 200 strana, mislim, to su te. Prva od tih priča je napisana dosta davno, je li tako, sredinom 90-ih godina i ona se bavi baš onime što smo malo prepominjali, baš periodom vašeg života u Budimpešti. Otprilike, to je nešto što je nadograđeni stvarni doživljaj iz vašeg života. Svako piše iz svog iskustva. Neobično mi je ono što ste rekli na promociji knjige, a to je da vi imate još dosta napisanog materijala, da vi imate više priča. To se sad nalazi u... Pisao sam pisaću mašinu. I sad sam lenj da to sve prekucam u kompjuter. Jednostavno, ja sam takav. I imam preko 250 tekstova koje sam napisao i to u elektronskoj formi pa me mrze složim. Tako da imam materijala sigurno par hiljada strana. Već sad spremno. Spremno. U duhu spremno. Nije spremno za prelom, ali napisano. Šta ste ono rekli? Danas svako ko ima 300 evra može da postane... 300 primjeraka knjige. Ako štampa 300 primjeraka knjige, ulazi na bestseller listu u Srbiji. A koliko ga to košta? Pa recimo da može se prođe, ja sad ne znam, mene košta ovo više, ali može se prođe za 6.000. Za 6? 60.000 dinara. 60.000 dinara? 500 evra? 500 evra. I pošto pa 300 komada knjige. I ti ulaziš na bestseller listu. Ovo otprilike znači... Potisneš recimo Jelenu Bačić, ali i pići uđeš na... Je li ovo najneprijatnija stvar koja se može desiti jednom piscu posle odbijanja knjige od izdavača? A to je da se bavi sobstvenim samoizdavaštvom, da sam izdaje svoje knjige. Ja nisam, ali mogu sam da izdam sam. Nisam sam izdao. Ko vam je izdao knjigu? Acu Sjeklić, moj drugar ima izdavačku kuću, on mi izdao knjigu. Jeste li svesni da se nigde ne pominje vaš izdavač i da je to... Kako da ne, imate broj u knjizi ICB, onaj kao se zna, IBCN ili ne znam. Ja nisam imao priliku da knjigu držim u ruci, ali na mestima gde se pominje vaša knjiga, a i na samoj promociji koju ste predali, vi nijednog trenutka niste izgovorili ko je izdavač knjiga. Ne, ja uopšte ne razmišljam. Čini mi se nezahvalnim prema izdavaču. Potpuno je knjiga dovršena potpuno sa barkodom, sa... Sve, odnarodno. Cip katalogizacijom. Da, sve. I ga niti sam ja tu nešto, nisam u prvom trenutku uopšte ni pare uložio, ništa, ono, sve, sam uložio. Jeste li imali kakvu reakciju od
onog dela javnosti, stručne javnosti koja se bavi lepom književnosti i beletristikom. Pitam za kritiku. Ja ne znam, da li je registrovana pojava vaše knjige ili je možda neophodno da čovjek bude u političkom smislu korektan, saglasan sa vladajućim ideologijama ili ideologijom, da bi na njega i na njegovo autorstvo, na njegov umetnički rad obratili pažnju i književni kritičari? Toliko me briga za to da nemate pojma. Nijednog trenutka kad sam izdao knjigu nisam razmišljao ni koliko ću prodati, ni ko će pročitati, ni na kakav će odjek izaći. Ja sam tu radio što meni je to bio neki čep, potpuno da niko nije uzeo jednu knjigu. Apsolutno mi je svejedno. Znači, nikad se nisam upitao koliko ljudi je pročitalo knjigu. Pisali su mi ljudi posle. Dopalo ili se nije se dopao. Bilo je ljudi koji hvataju greške u knjigama. Na toj strani slovo i umjesto slova. Ima i takvi ljudi. Ali meni to zaista ne znači ništa. Kao što kad vodim emisiju, nikad me ne interesuje koliko ljudi to gleda. Ljudi ne znaju da je to sa slovnim greškama posao lektora i korektora, a ne autora. Ma, to nije ono, slovne greške... To nije ono o čemu vi treba da mislite. Sada i programi rade te korekture, to više ne mora niko da radi, nekad su slovne greške. Ali to je beznačajno. Hoćete li pripremiti i eventualno izdati zbirku vaših publicističkih tekstova? Da, to sad nameravam da uradim. Znam, ja momak iz Crne Gore hoće da bude izdavač. Manje više mi sve jedno, dakle, verovatno ću to uraditi, ja 250 tekstova, samo treba se uraditi neka selekcija da ne bude malo mešano, da ne radim samo stari tekstovi, pa da ne budu hronološki složeni, nego više tematski, što mene opet mrzi, pa moram ženje da to radim. Kakav je odnos koji danas, mada znam da ste se vi sa time bavili u ovime što ste ostavili iza sebe napisano i možda se to naći na vašem blogu, kakav je danas vaš odnos prema državi u kojoj ste odrasli i u kojoj ste školovani? Pitam za SFRJ, pitam za onaj period sa... Sad, vrlo često dolazim, dakle, dok sam živeo u SFRJ, ja sam video da je to jedna zemlja u kojoj su mačke u džaku. Nisam imao loš odnos prema tome, nego sam prosto video da ta zemlja može funkcioniše samo ako je neko drži batinu. Da, ne bili ste Titov pionir? Bio sam. I Titov pitomac? Naravno. I onda sad kad mi neko kaže, kad mi se, izvini na izrazu, ali posere na Jugoslaviju, ja kažem, deco, ja nisam spreman da zbog toga što ste vi Ljotićevci, Nedićevci, što ste vi spoznali neke nove istine, postali ste pravoslavci, znaš šta, ja uopšte nisam spreman da se posere na svoju mladost. Sad ja treba se izmaknem da kažem, ja sam živ u paklu, vi da živite u raju, baš me briga. Meni je ono bilo okej. Da kažem pošteno, bilo je sasvim okej. Da li je ta zemlja mogla biti srećnija? Pa, verovatno je mogla, znaš, a može i Amerika danas da bude srećnija, mislim, šta se to znači? U odnosu na šta merimo? Da li merimo u odnosu na principe? Ja ne mogu da merim to u odnosu na principe, ja mogu merim samo u odnosu na sobstveno iskustvo. Od onoga što sam video u svom iskustvu, ono je najbolje. Da li je teoretski postoje ovo moguće da teoretski postoje kude kamo bolje države? Ja ni teoretski ni praktično bolje nisam vidio. Nije bila savršena, ali u odnosu na ovu kalakurnicu u kojoj danas živimo, u kojoj živimo 30 godina, ono je Disneyland. Niste videli neko strašno ubijanje, progone ljudi, da su komunisti vešali ljude, streljali ih i tako da... U vreme kad sam bio klinac, toga već nije bilo. Sećam se Vukomana... Isteravali ljude iz crkava, palili crkve... To su priče za malu decu. Ja, koga isterivao iz crkve, meni deda bio po... Normalno se šeto, ljudi dolazili kod njega, krštavo, venčavo, svetio vodicu, niko te nije dirao. E sad, nisi mogao da gajiš partijsku karijeru i da budeš u crkvi. Ali svako je biro za sebe. Ne, niste li morali biti u partiji da biste bili na vojnoj akademiji? Čak 7% oficira JNA nisu bili u Savezu komunista. Istina, uglavnom oni problematični, ali nije to bilo obavezno i zašto bi na kraju kraja. Ja sam čak bio, da kažem, u izvesnoj meri, neću kažem proganjan, ali bio proskribovan prilično zbog odbijanja. Je li to ono kad su vas uhvatili za ruku i vodili iz učionice u učionicu? Da mi pokazuju kao loš primer, ne. Održan je jedan ozbiljan partijski sastanak o meni bez mene. I da nisam bio u partiji, ali sve zajedno nije to li važno. Nisu oni bili toliko u krivu koliko je meni tada izgledalo da su u krivu. Zapravo, kad radiš u nekoj, kad si u nekoj instituciji, poput vojske, policije, najveći greh tamo je neadaptibilnost.
Znaš ti da se prilagodiš, neće institucija tebi. Služio si vojsku, znaš kako izgleda, sad će ti dođu u kasar i sad svi moraju tebi se prilagoditi. Ma kakvi, to je sistem koji postoji 200 godina i gledaj ti da se uklopiš. Ja to nisam razumio. Samo da znate, jedna od vaših rečenica glasi nama treba sabijanje i homogenizovanje naroda. A upravo ste rekli da je problem koji ste vi imali u vojsci bio suprotan, da se niste prilagodili. Pa nisam, ja sam tad bio klinac, nisam ja imao ovu pamet koju danas imam. Srbije je zaista potrebna, ali ne homogenizacija na ovom pravoslavnom načelu sabornosti, kao ajmo sad svi da zajedno. Ne. Srbije je potrebna jedna vrsta homogenizacije zdravih jabuka nasuprot trulim jabukama. A ne homogenizacija svih jabuka zajedno. Kako god precizno kaže, nama treba sabijanje i homogenizovanje. Ja sam se naježio kad sam pročitao ovu rečenicu, ja sam inače impresioniran vašim pisanjem. Meni to deluje kao normalno. Ako hoćeš se odupreš nečemu u životu, ličnom, privatnom, negde potrebno ti je, evo, bolesni smo bili, pa potrebna ti je neka porodica iza. Treba ti neka homogeneracija, nešto stoji iza tebe, špricuje te, negde te podržava. I obrnuto. Vi ovde govorite o homogenizaciji naroda, a ne porodice. Dobro, narod je zapravo jedna proširena porodica. Tek je nacija nešto drugo u sociološkom smislu. Vi ste svesni da bi ovo moglo da vodi ka nečemu što bi bilo zapravo gubitak slobode za one koji eventualno misle drugačije, recimo. Ne, ja imam svoju predstavu o tome šta sa onima koji misle drugačije. Ja nemam tu neku predstavu da treba povešati one koji misle drugačije. Mislim da treba povešati ljude za krivično delo određene, ali ne zato što misle drugačije. Ali mislim da neke priče treba budu marginalizovane u društvu. Odnosno da ne treba, i to je možda sad neki ostatak, ne znam, starih režima, ancijen režima u meni. Ali mislim da neki ljudi, neke ideologije treba budu marginalizovane, sklonjene. Ne smije da se da istorijska šansa. Znači, ti kad pustiš neku ideologiju da podivlja, kao što je sad podivljalo ljudsko-pravaška ideologija, to više zemlju ne dodiruje, to okrilatilo. To se više, a takve ideologije treba se učiniti istorijski neefikasno. Ne treba nikoga proganjati. Taman posla. Zašto bi se neko proganjao? To je i ružno. Niko ne bi volio i sam da bude proganjan. Ali ti ljudi treba budu istorijski marginalizovani. Šta sad meni neke klinke iz nevladnih organizacija juče prohodale, danas mi pričaju kako treba se živi. Sad. Vi ste protivnik liberalizma u stvari, je li tako? Ti video neko koji je bio vojnik kada je prijatelj liberalizma. Zanimljiva stvar je da sa druge strane vi ste protivnik i nečega što je možda suprotno liberalizmu istovremeno. To govori samo o vašoj širini i u kojoj meri su vaša stanovišta kompleksna, a ne jednosmerna ili tamo gde bi ih svaka budala mogla očekivati. Posljednjih 20, možda i 30 godina, mi smo u Srbiji svedoci toga da i komunističku ideologiju ili levičarsku ideologiju, marksističku, nisam više siguran šta je od toga tačan izraz, zamenjuje jedna druga ideologija koja je, ja ne znam tačno da li bismo trebali uzeti... Neki termin se mora koristiti preko zonu liberalnom, recimo. Ali mislim da ona nije samo liberalistička. Da mi imamo unutrašnji odgovor na to koji je kontriranje toj ideologiji, a koji, čini mi se, ne dolazi baš iz najzdravijih krugova. Šta hoću da kažem? Imamo povratak na scenu Nedića, Nedićevštine, Ljotića, Ljotićevštine. Imamo pokušaje rehabilitacije Kalabića, Draže Mihajlovića i tako dalje. Imamo da nam crkva za sveca proglašava sredinom 2000. godina onog nesretnog koljača iz Crne Gore, Macu Koljača, čoveka koji je gubio majku Miše Janketića. Imamo crkvu koja nam je proglasila za sveca vladiku Nikolaja Velimirovića, čoveka koji je bio simpatizer Hitlera i nacizma, koji je zbrisao... Još gore, čovjek koji je ostavio stado, pastir koji je ostavio stado, što je greh svih grehova na kraju kraja. Vi čak koristite, vi kontra Nikolaju stavljate Avu Justina, koji je ostao ovde da izdrži... Kao i patrijar. Da izdrži i da trpi. Patrijar je ostao ovde. Pa tebi pripada to, ako si arhijere i ti si sa pastom, pa kako što rade oni... Šta su rade one vladike što su jasne su zglavili? Ta ideologija srpskog nacionalizma koju je Nikolaj ustanovio, u kojoj je Svetosavlje otprilike nešto što... Svetosavlje koga nećemo naći ni u 16. ni u 17. ni u 18. koji će tek krajem 19. početkom 20. veka se pojaviti kod nas. Ne čini li vam se ona jednako opasna
ili možda slično opasna kao što je ova liberalistička ideologija koja nam stiže sa zapada? Bar je jednako opasna. I otkud to? Da vi kao neko ko je nesumnjivo srpski patriota i ko je i srpski nacionalista, nađoste da dirate ove srpstvujušće kleronacionaliste u samu srž. Ja ih doživljam kao prevarant. Iako biste ih imali kao potencijalno vrlo veliku masu slušalaca i donatora, kad biste hteli da tolerišete to što oni zastupaju. Hteo bih da vas čujem. Pet para na to što oni uslovi, ja sam imao tu publiku. Ja sam otkačio tu publiku. Jednostavno ne mogu posle bolesti. Ajde da budem iskren. Znači, pričamo o periodu dok ste bili na Fokusu i na Radiju Snaga naroda. Posle bolesti sam rekao sebi, Milane, ti sad ne znaš koliko imaš vremena pred sobom. Na Petrovdan 2016. vi osnivate svoju radiostanicu. Tako je, malo iza toga. Šest meseci kasnije. Malo sam imao simptome, to već bilo i tada sam imao ozbiljne simptome. I ja sam rekao sebi posle bolesti, Milane, hvala, više nećeš trpeti nikoga i nećeš nikome ćutati. Jer kao što kaže naš narod, izvinjam se sad svima vama, kaže odjebi je pola zdravlja. Znači nemoj da me presuješ i pričaš. I onda sam otvoreno rekao ono što sam mislio i pre toga, dakle da je ovaj srpski nacionalizam, ovaj moderni srpski nacionalizam, kancer srpskog društva. To sve prevarant. Mnogi od tih ljudi sam poznao. Ja danas znam jednog srpskog nacionalistu tog tipa koji je ostao čovjek. Jednog. Samo jedno znam. Oni su razorni. Oni te lažne mitove Svetosavlje. Nejdić, Ljotić, te ikone. Pre svega, uveren sam, mislim da mogu dobro braniti tu tezu, da je taj srpski nacionalizam, a i vi ste lepe godina, sredinom 80-ih krenuo iz krugova Mihiza, Dobrice, Ćosića i tako tog društva, ja sam uveren kao udbaški projekat, koji je trebao pripremiti raspad Jugoslavije. Ja znam ko je u Valjevu organizovao doček moštiju vladike Nikolaja. Ja ne znam. To su ljudi koji su povezani sa državnom bezbednošću. Upravo. Dakle, da je tu bio projekat, sad, kod Srba je to lako. Važno je samo da zavrtiš priču, klenovi se nađu, koji će sami da udare posle šire priču i ne znaju odakle je poreklo priče. Odjedan put sad narastaju neki mitovi koji nikada među Srbima... Vi poznajete nekoga ko ima krsnu slavu Svetog Savu? Ne. Nija. Kako to najveći srpski svetac nema nikoga krsnu slavu Svetog Savu? On je kanonizovan 500 godina posle smrti, a Nikolaj Velimirović 50 godina posle smrti. Neverovatno, jel da? Kad su setili ga kanonizuju u 18. veku? To je tako. I onda kreće ta priča, onda su ti mitovi krenuli, svi ti bolesni mitovi o Čirilici, kao Čirilica staro, srpsko, drevno pismo. Pravi Srbi pišu samo Čirilicom. Pa je smešna stvar, Čirilica je univerzalno pismo. Njime piše bar 200 miliona ljudi na svetu. Dakle, nije srpsko pismo. Prvo napravio ga je Grk. Čirilo i Metodije nisu bili Srbi da bi to bilo srpsko pismo. Ali ono što Srbi imaju, to niko ne ferma, to je jedan divan jezik. Nikada se ne pominje. Pominje se Čirilica kao kruna stvari. Znači, to sve lažne mitovi. I za čudo divno, lično, ne znam kako kod vas to je stvar, ali lično poznajem izuzetno mnogo ljudi koji su do pre 10-15 godina pisali latinicom, a onda naglo postali ćiriličari. Ja sam uvek pisao ćirilicom. Ne zato što sam Srbin, ne zato što teram nekom inat, nego sam naučio detinjstvu da mi to bude, kad uvatim olovku, prvo pismo. Jednako pišem dobro latinicu i ne pišem nikome za inat ćirilicu. Tako da mirno govorim kao neko ko piše Čirilicu, da misle da je Čirilica potpuno nebitna za sve. Jedna od dobre da na vaš račun jeste latiničar. Moja knjiga je objavljena na Čirilici, tekstu je objavljena na Čirilici, rukom pišem Čirilicom. Sad, pišem na društvenim mrežama, pišem latinicom i zavole me dupe šta ko o tome misli. Pogotovo šta misle lažni nacionalisti. Danas od, mislim, Srbija je takva, ajde, da ne pričam sad, nije važno. Danas su deca bivših komunista i šeste ličke najveći nacionalisti. To Srbija večito u tim pretumbacijama. Elem, ja sam se ostrvio na njih, Boga mi nisu mi ostali ni dužni, ali generalno sam potpuno miran. Razobličio sam ih potpuno. Ja sam predvideo, ko prati moje tekstove, ko prati moje rade, ja sam ih dugo pratio. Ja sam par godina ranije predviđao šta će se desiti sa njima. Znao sam da će se rasuditi. Znao sam, pisao sam kako ih neko pali i gasi prema potrebi. Toliko očigledno, toliko jasno. Što ste ono rekli? Jel oni misle da bi to crkva u svom odnosu prema današnjoj vladajućoj ideologiji, jel oni misle da bi Isus, da je danas živo, otvorio lanac prehrambenih prodavnica? Lidl neki, nešto.
Oni tako misle. Jesu li oni svesni toga da bi Isus, da danas dođe, bio protiv kapitalizma, protiv banaka, bogataša? Kao što možete da vidite, u Srbiji sve može da se priča, danas je dosta slobodna priča, samo ne sme protiv kapitalizma se priča, ne pod pretnjom zatvorom. Kako to da crkva ne ustaje? Kako to da crkva ne ustaje da zaštiti one koji su siromašni, koji nemaju dovoljno novca, dovoljno hrane? Pratite štampu. Juče je crkva dobila od države 480.000 evra, a ukupno 11 miliona evra od početka ove godine. Ne računajući oslobađanje od poreza? Ili to sa oslobađanjem od poreza? Ne, to je iskeširano mimo redovne budžetske stavke. Ajmo da vidimo, juče je gnev Srbije bio radost Srbije. Juče je bio radost Srbije. Je li to slučajnost? Ne, komračiš. Sad kad se zove radost Srbije, sad će svima biti bolje. Imaćete više hrane, više svega. Pitam, jeste li se to obradovali zbog ovoga što je crkva juče? Ne, to sam se zezo. Ali crkva je dobila mimo budžetske stavke. Znači, ona ima redovna dobijanja iz budžeta, redovna stavku. Mimo toga je dobila od nove godine 11 miliona evra. I sad, zašto bi ta crkva? Samo što ljudi imaju potpuno pogrešnu predstavu o crkvi. Ali sad misle, to je neka duhovna institucija. Zašto bi ta crkva talasala? Zašto bi sad kvarila to, rizikovala sa nesagledivim posljedicama? Država može bude vrlo osvetoljubiva i nervozna i svašta može bude tako. Može počinje traži porez da se plaća, može počinje da otima imovinu. Država ume da bude nervozna. Što bi se oni konfrontirali? Oni niz, od 2000. godine na ovom traje propast. Nije ni pre toga bio Disneyland, ali kreće propast države, naroda, privrede, svega toga. Crkva šta radi? Beži u eskapizam. Nađite mir Božji. Sve drugo nije važno. Crti gladan, samo budi unutra miran. To nije zadatak crkve. Tako da će ovo pravoslavlje, ovako kako je, ako malo pratite društvene mreže, strašan je porast, ali vrlo snažan porast takozvanih rodoveraca. Ljudi u očaju, u razočarenju u crkvu počinju se vraćaju starim slovenskim bogovima. Vi kažete da tradicionalno seosko pravoslavlje nema nikakve veze sa ovime što danas čujemo, gledamo, o čemu svedočimo, da seljaka srpskoga nikad nije zanimalo koliko anđela staje na vrh igle i koji su tačno citati vladike Nikolaja, da je njegova vera bila spontana, prirodna. Evo ovde na 10 km odavde selo u kome je rođen Nikolaj Velimirović, otidite u to selo i pitajte prvo seljaka koliko citata zna Nikolajevih. Baš u to selo, baš ih zabole. Te priče, Srbi su, stvarno neko veruje da je običaj bio u pustinji da se pali badnjak za Božić. A gde odakle im hrastu drvo? Nema veze s mozgom. Samo je jedna religija onakva kako je bila naša izvorna religija. Tradicionalna. Prehrišćanska, slovenska, je li tako? Tako, evo juče je bio Perun, koga sad zovemo Sveti Ilija. Isto, grmi, isto, divlja po nebu gore. To je crkva naravno uradila vrlo spretno. Oni su vrlo vešti tim stvarima. Ima odlična knjiga, svakom mogu po savjetom pročitao, Antihrist od Ničeja, gde upravo objašnjava te fenomene. I na kraju kraja vi morate, kad vidite neki fenomen, vidite crkvu, vidite bilo šta drugo, pitate se uvek, to je ono što je važno, kome ovo služi? To je suština stvari. Ne šta je ovo? Kome ovo služi? Kome ovo služi? Mi uvek zaboravljamo tu, recimo ja pričam za Vučića, kad mu dođe neko i počnemo neku priču. To ne važi samo za Vučića, to važi za sve praktičare. I sad neko počne priču, ovo, ono, ovaj, u sve vremenu za glavi misli šta on treba. Zašto je došao, šta on treba? Pusti ti lepe priče o srpstvu, šta tebi treba. E tako i ovo, za svaku instituciju morate se pitati kome ona služi. Nije ona tu pala s neba, to su priče za da je kome služi. Služi popovima, služi vladikama, služi, su privatno milioneri. Sad, što bi oni brinuli nešto ovom narodu specijalno? E sad, postoje oni koji brane crkvu. Pa sad kaže, ne može se na osnovu ponašanja 200 popova i 30 vladika suditi o crkvi kakva je i tako dalje, nego mora se vidi onaj pustinjak u Egiptu kako on lepo veruje jedan na jedan. Da, to su gluposti. Da prevedimo Pahomija Kačavendu. Mene i mog drugara Zokija izbacuje pop iz crkve Svetog Marka zato što govorimo glasno. I sad nas izbacuje zbog toga. Ja kažem, pobogu čoveče, pa vi
napadate decu, švercujete drogu, švercujete dinamit, onaj pop negde na granici s Bosnom. Vi otimate lovce, ali šta je problem? Problem je što pričate o crkvi. Odakle vama pravo da nekome prigovarate nešto? Što glasno govori. Dobro, a otko vama pravo da budete glasni u crkvi? Ja, mislim, na njihovom ste terenu. Baš me briga, to nije njihov teren. Što, deda mu ostavio crkvu? To su naše crkve. Juče je u Valjevu održan ilindarski vašar. Crkva je dozvolila da se na njenom placu organizuje vašar, ali je postavila uslov. Ko roštilj bude pravio normalan i prodavao ljudima, bit će kažnjen. Može roštilj, ali na njemu sme biti samo riba. Prošli smo, izgleda, neku fazu od slobodnog usvajanja vere do slobodnog samosvesnog izbora čime ću se hraniti, da li ću se hraniti umereno, poštovati post i tako dalje, dotle da neko propisuje pod pretnjom kazne šta će se jesti na dan posta. Prednje ću smo ući u studiju, rekli ste jednu vrlo zanimljivu stvar, koja je očigledna, ko hoće da vidi. Da sve postaje totalitarno, ako se sećate. Da su sve totalitarne ideologije zapravo neprijatne. I, nažalost, kako civilizacija klizi dalje, sve će biti totalitarnije, neće popustiti. Crkva je zagovornik jedne izrazito totalitarne ideologije. I to ideologije u onom marksističkom smislu iskrivljene svesti u društvu. I vera, ona pripada čoveku, religija pripada čoveku kao biću, vrsno mu je zadata religija, religioznost. Ako je slobodno bira? Ne, on čak i biće metafizičko, jednim delom je racionalan, jednim delom iracionalan, i ono njegovom iracionalnom biću pripada nekakva religioznost, ali i konfesionalnost mu ne pripada. To se niko ne rađa kao Srbin, kao musliman, kao katolik, to postaje posle. Kad mu objasne da je to bolje nego drugde i tako dalje. Prema tome, crkva se opasno igra tim stvarima i totalitarna je, jer je potpuno, kako bih rekao, zatvorena je, ona stalno izvodi reforme. Ovo što je danas crkva, nije ono što je bilo pre 30 godina, ne liči. Ne da nije, nego ne liči. Ali ona je uvek u središtu stvari, ona je uvek u pravu. U njoj ima nečeg bitno ženskog, jer žene često umeju da uvek budu u pravu i kad promene mišljenje, ko ne promeni s njom, taj nije dobar. Dakle, mora se promeniti. Ako crkva promeni stavove mišljenja, način služenja, bilo šta, onda svi moraju da promene. I to primetili ste sigurno da je sad krš neki popa u teget mantijama, u sivim mantijama. Ja sam vidio čak jednu u fratarskoj, brown. Mantiji počinje modna pista, ali oni su nikada rigidniji u ideologiji. Sad su potpuno rigidni. Dok su bili skroz u crnom, evo dok je moj deda bio pop, ne kažem da je bio sjajan pop. Mislim, bio sjajan pop, bio je poročan čovjek, ali nema veze. To često ide jedno s drugim. I onda su bili prilično komodni. Njihova ideologija, njihova vera, njihovo tumačenje vere nije bilo rigidno. Ta nije bilo raznobojnih popova i skupih automobila? Ne, patrijar German je bio, ja sam ga i lično poznavao, verovatno najbolji srpski patrijarh u 20. veku. Verovatno i izuzetan tip. Izuzetan čovjek. Provukao je crkvu sjajno. U prošlom intervju koji sam ovdje imao sa gospodinom Mihalekom, Mihalek govori o patrijarhu Pavlu kao čoveku koji na zvaničnom prijemu gde se služi kavijar, šampanjac i tako dalje, uzima jedno kuvano jaje, seče ga na četiri dela i jede jednu četvrtinu. Sa druge strane, vi ste o Pavlu u jednom svom eseju napisali da je on bio možda odličan i primjeran monah, ali je bio verovatno najgori administrator crkve u posljednjih decenija zato što je, citiram vas, dozvolio da se pod njegovom upravom crkva pretvori u zmijsko leglo. Zmijernik. Evo, sami vidite posljedice. Crkva na čelu ne traži sveca, ona traži administratora. Pavle je bio skoro svetac. Kakve veze ima, vi ste novinar, kakve veze ima vaša struka, vaše znanje ovoga što radite sa onim da li jedete pola jaja, četvrti jaja ili tri jaja? Nikakve veze nema. Mi smo u pogrešnim stvarima tražili Pavle, nesumnjivo vrlo simpatična ličnost i nesumnjivo posljednji Srbin od autoriteta koji se ovdje pojavio. Jer ovo sad poslije njega sve što ide ima samo moć, nema autoritet nikakav. Znate, i možda je posljednji Srbin za koga bi neko dao glavu. Za sve ovo posle toga niko ne bi ni mali prst dao. Ovo je sad sve. Ali,
biti administrator crkve, dakle držati pod kontrolom. Samo podsjetim vaše gledalce, za vreme patrijarha Germana bilo 18 vladika, koliko ja pamtim, dvojica su bila vikarna i 16 sa portfeljom, što bi rekli, dakle imali su eparhije. Onda odjedanput počinje, vi znate kako se urušavaju institucije, samo napuni. I za jedan dan primimo 40 akademika u Akademiju nauke i umetnosti. Šta smo mi? Kina, pa imamo toliko umnih glava. E, dakle, kad hoćete da urušite neku instituciju, samo je napunite. Pale je jednu od stvari koju je ozbiljno pogrešio, sve sad vide, poništio raskol. Dozvolio je raskolničkim vladikama da se vrate sa istim činovima u crkvu. To sad već daje svoje posljedice ozbiljno. Mislite, mnogo toga mislite da predsjednik Vučić ne upravlja dobro crkvom? Ja mislim da predsjednik Vučić upravlja vrlo malim broj stvari, ali marketinški uspeva da stvori utisak da i kiš upušta. Mislim da mu stranci daju vrlo mali manevarski prostor, s tim što je on dosta vešt. I ja znam za par nekih situacija kad je sjajno izbalansirao, kad je sebe predstavio kud i kamo moćniji nego što jeste. Recimo, on ne može postaviti, mnoge ljude ne može postaviti. Ali kad ih postave stranci, on onda pusti glas da ih je on hteo. To je inteligentno, to se ne može osporiti. I u tom smislu je zaista ono gotovo pa i simpatično. Šta mislite, koliki deo naše vlade postavljaju stranci? To je vrlo teško utvrditi. Ja pretpostavljam da se to menja od izbora do izbora. Mislim da oni moraju i njemu da daju neki fond ministara. Ne mogu da mu daju, prosto mora nešto njemu da daju. E sad, kad mu daju neki fond ministara, recimo nešto Stefanovića ili ne znam, neko drugo, onda počnu da podrivaju. Jer i sami njegovi ministri, to je u logici svake vladavine, ovakve vladavine posljednjih vremena, svako od njih gleda da nađe direktnu kopču sa strancima. Da ne ide preko Vučića, nego da nađe direktnu kopču. Jer mnogi od njih, nikada oni to ne bi priznali, ali mnogi od njih već razmišljaju o vremenu posle Vučića. Stekli su kapital. Vi to hoćete reći da Nešu Stefanovića neko ne podriva, neko namerno podriva, da nije dovoljno ono što on sam čini? Neša Stefanović uvaćen sa prstima u pekmezu, ali ne od strane opozicije. Opozicija je bila nesposobna, ona je mogla sve ove godine to da pronađe, nego ih je neko uvatio za uši, kao ono loše đaka nekada u našoj i dao podosti. Podatke, jel tako? Uvatio za uši i sago ga na knjigu, gledaj ovde, budalo, ovde se nalaze podaci i oni su to uradili sa Nešom Stefanovićem. Sad opozicija je naglo pametna. Kad im je od jedan put u dva dana su se opametili, ja ne verujem u to. I sad Neša Stefanović ide u Ameriku, da li u CIA, da li išu u Langley, da li išu negde u američku policiju. Navodno, nije važno uopšte. Poenta cele stvari, Neša Stefanović možda nije napravio dobar lični dogovor, pa mu sad daju opomenu da treba prepakuje dogovor. Ili je tražio lični, ne mogu da znam, to je stotinu ishoda je moguće, možda je tražio premosti Vučića, napravi lične kontakte sa strancima, kao Dinkić, kao ovi kojima on ne može ništa. Saša Janković, ne može ništa. I to je to. Znači, gledaju da nađu lične... Mislite da je to? Da nije to što se sreo sa ljudima iz DE i što bi rezultat toga moglo biti da je ceo Hrkalovićkin kabinet zajedno sa njom stavljen u kućni pritvor? To je sasvim moguće, kažem, ali svako će gledati. Mnogo ishoda tu ne znamo. Ja nemam nikakve informacije, sem iz novina, kao i vi pretpostavljam. Ali stvar je u ovome. Svako u njih će gledati kako, u logici stvari, da zaštiti svoj kapital kad padne Vučića. Tako su razmišljali ovi iz DS-a i svi ovi. Kako? Šta sutra? Prešli smo 2 sata, 3 pitanja i završavamo ovaj intervju. Dobro, se osjećam, možemo i nastaviti, nije problem. Nisam znao kako ću se osjećati. Dobro. Rekli ste sljedeću stvar. Ne pada mi na pamet da šetam ili na bilo koji način učestvujem u promjeni režima zato što je pre promjene režima ili zajedno sa time potrebno promijeniti ceo sistem. Da je sistem ovde problem, a da režim nije. Da li vlada jedna ili druga postava da to ništa ne menja? Očigledno je tako. E sad, pitanje promjene sistema, kao što rekoh, može se desiti na onaj način na koji sam rekao na početku emisije, može desiti nešto drugo. Ako se ovde pojavi neka ekipa koja ima ideju šta hoće, mi ovde nemamo ekipu koja zna šta hoće. Vi ćete to primetiti da je nastala smrt ideologija u Srbiji. Ne postoji nikada. Svi su u desnom centru. I svi su ukopani u desni centar. Nikom ne pada, kad ste posljednji put čuli, raspodela. Reč. Više ne postoji javno prosto uopšte reč raspoda. Kako ćemo deliti ovaj kolač? To se ne postavlja pitanje. E, i sad u celoj toj priči svi su u desnom centru, svi hoće veseli kapitalizam,
svi hoće ljudska prava, svi hoće Evropsku uniju. Čekaj bre, ima neko, prosto delo je malo neprirodno u jednom inatnom narodu kao što su Srbi, da se niko nije setio neku kontru tome napraviti. Prosto je neobično, jel da neko kaže baš neću, hoću ovako, šta se desi? Onda DB ili već neko drugi napravi neki omladinski pokret koji je protiv Evropske unije, a za stare srpske vrednosti 5-6 godina pa ga prodaju Amerikancima i onda i on se preže kod njih i tako dalje. Međutim, ovdje interesantno je, dakle, da ne postoji nikakva socijalna ideologija. Vi ovdje imate ono, borimo se za tradicionalne vrednosti Svetog Savu, Nikolaja, tako dalje. Čekaj bre, kako mi produkcijni odnos hoćemo? Kakav mi svojinski odnos hoćemo? Pusti ti Svetog Savu i te stvari, nego kako ćemo mi da, ko će držati ovdje sredstva za proizvodnje? Kako ćemo delimo kolač? Na kojim principima? Hoće li školovanje bude besplatno ili neće? Mi rešimo te neke stvari. A lako ćemo za stare srpske vrednosti. E, ovdje ne postoji ekipa koja hoće drugi socijalno-ekonomski odnos. To je bilo moje drugo pitanje koje sam htio da vam postavim. Šta ste rekli? Ovako kažete vi jednom prilikom. Živimo u verovatno najgorem od svih svetova, u brutalnom kapitalizmu. Život u Srbiji se za značajne delove stanovništva pretvorio u pakao. A ne postoji politička stranka koja bi izražavala njihove političke stavove i njihove probleme. Drugim rečima, kako to da u Srbiji nemamo jednu stranku koja ne samo da je levičarska, nego zašto, kako je moguće da nemamo antikapitalističku stranku, makar jednu, a imamo ljude koji su pogođeni i to veoma ugroženi ovakvim oblikom kapitalizma. Svaki oblik kapitalizma ne mora biti jednako loš, niti je loš, ali ovakav oblik... Ovo je baš zlatan. Da, ovo je najgori od svih kapitalizama koji su naši vlastodržci posle 2000. godina izabrali. Mogli su izabrati bilo koji od njih. Ima ih nekoliko koji se međusobno veoma razlikuju. Ja često posjećam naše gledalce da u Nemačkoj i Austriji imamo besplatno školstvo, da socijalna briga kakva postoji u Francuskoj ili u zemljama Skandinavije je nešto na čemu bi naši odavde mogli da pozavide kada bi postala. Da u Finskoj vi ne smete da kupite ni olovku svom detetu, država će platiti ne samo ekskurziju, svesku i olovku, nego će sve troškove školovanja država platiti. Da morate bogati ljudi da plaćaju porez, što kod nas nije slučaj. Kako to da od svih oblika kapitalizma mi zabrasmo samo onaj američki u kome sirotinja mora da plaća sve, a bogataši moraju da plaćaju veoma malo? I samo da se vratim na ono što sam vas hteo pitati, kako je moguće da u državi u kojoj četvrtina stanovništva živi ispod granice siromaštva ne postoji stranka koja bi interese siromašnih zastupala, branila i pojavila se u parlamentu? Kako ne postoji stranka koja je protiv NATO pakta? Kako ne postoji stranka koja je protiv Evropske unije, imala bi 35% ljudi u startu? Kako ne postoji? Živimo u hiperregulisanom prostoru. Moj jedan profesor, Smiljan Lazin, napisao jednu sjajnu knjigu koja je vrlo teška za čitanje, jer je u ono vreme komunizma morao malo da zakukulji i zamumulji da bi objasnio priču. Priča uopšte nije rđava, nego prosto komunisti su bili osjetljivi na neke priče, tako. I Smiljan Lazin je pisao knjigu koja je zapravo udžbenik psihologije političkog ponašanja, ali se čak i ne zove psihologija političkog ponašanja, nego se zove regulisana stvarnost. I to je knjiga sa kojom sam se mučio jedno vreme, boga mi jedno 15 dana sam se mučio da uđem u terminologiju, da shvatim šta Smiljan Lazin u stvari priča. Pošto je knjiga napisana, ako nekad naletite na nju, veoma ćete se iznenaditi, nikad tako nešto niste videli u životu. Takvu knjigu. Ja čitajući tu knjigu sa velikim naporom, kao što rekao, bio sam arbajter u učenju, nisam očekio me nagradi sreća, učeći onako, počinjem da shvatam šta Smiljan Lazin govori. On govori o globalnom društvu, ne o komunizmu, ne o kapitalizmu, nego o vremenu globalnih tiranija koje dolaze. Potpuno je svejedno da su za stanovišta nekoga koji je u Guantanamu, potpuno mu je svejedno da ga je stavio neko ko je socijalista ili kapitalista u neku rupu tamo da smrlja. Zapravo govori o tome da živimo u regulisanoj stvarnosti. I sad, u toj regulisanoj stvarnosti vama nije dozvoljeno, što kaže vam policajac ovdje iz Ljiga, nije predviđeno da primi mito, nije predviđeno da Srbija ima partiju koja će zastupati sirotinju. I u tom svetu to nije predviđeno. Ako bi se to i desilo, da se neko napravi takvu partiju, vrlo brzo, munjevito bi mu preuzeli partiju. Odmah bi se u glavnom odboru stvorio neko ko drugačije misli, izbacili bi ga iz APR-a, upisali bi se, kod drugi bi se upisao. Tvrdite da je cela politička scena u Srbiji kontrolisana? Apsolutno. I ne samo u Srbiji, da je kontrolisana jednako i u Hrvatskoj i u Nemačkoj? Apsolutno je kontrolisana. Pa to je ne... Stavite se vi u poziciju centara moći. Da ste razmišljati iz glave... Govorimo o centrima finansijske moći. Pre svega finansijske moći.
To što su Srbi, što kažu ono, namunjeni na masone, na harpove, na sve te stvari, to je potpuno drugo pitanje. Ovdje se radi o količini novca. Ovdje se radi o novcu koji možda više ne sluša ni one koji ga posjeduju. On je možda i od njih već jednim delom otuđen. I sad istina, taj novac bije svoje posljednje bitke. I zato i najveće bitke u svetu. On apsolutno kontroliše sve. I sad da vi i ja imamo 20 milijardi dolara. U Srbiji živimo. Da li bi mi dozvolili nekom Vučiću da on raspolaže našim parama? Zašto mi ne bi doveli svog Žiku koji će da radi u našem interesu? Pa nema nikakve logike da ćete vi ozbiljne pare koje ste zaradili, kako god da ste zaradili, prepustili večitim studentima, ono, tako, zgubitanima, neka on troši, on zna kako treba se troši. Narod mu je dao to pravo. Ljudima bez dana radnog staža vi dajete budžet. Veoma naivna priča. Da vi ja imamo te pare, to nikad ne bismo uradili. Nego smo doveli svog čoveka, bismo doveli koji bi trošio pare u našem interesu. I ubirao još i veće na drugoj strani. To je toliko jednostavno i prosto. Ja ne znam kako ljudi to ne vide. Vi ste svesni da je ovo zapravo što o čemu što sada govorite, što u šta mene ubeđujete, mene nije teško ubediti ovakvu stvar, zapravo teorija zavere, da mi nemamo nikakve druge dokaze za ovo, osim što nam sve što vidimo veoma liči na to i što se jedino tako može objasniti. Kako to da SPS kao socijalistička stranka ne zastupa prava radnika? Kako to da Vulinova stranka simulira, vaš je izraz, jedna i druga stranka zapravo simuliraju levicu? Kako to? Zato što negdje mora se zove, u nekom političkom spektru mora postoji neka partija koja se zove socijalistička. Zapravo, ja sam prilično siguran da u glavnom odboru ili bar predsjedništvu SPS-a sede ozbiljni kapitalisti. Ljudi sa ozbiljnim kapitalom. Ja zaista ne verujem da će kapitalisti da vode politiku u interesu radnika i sirotinje. Čuli ste izjavu ministarke građevine koja je za firmu koja gradi Beograd na vodi jednom prilikom rekla, Millennium Team je izgovorila, pa to je Ivičina firma. To su naši mediji zabeležili. Znači, ja prepričavam, ona nije rekla koji je Ivica, ali je samo jedan Ivica na našoj političkoj sceni. Ako nisu Ivica i Marica, onda je ova Ivica, sigurno. Ali ja sam skeptičan prema tome. Mislim da Ivica ne može dobije naročito veliki deo kolača. Taj deo kolača koji on dobio nije, naravno, lavovski deo kolača dobio i stranci. To je u logici stvari. Kad te već drži u ruci, što te ne bi cedio. Drugi deo kolača mora dobije onaj apsolutni vrh koji vodi cijelu igru, znači Vučić i možda još neki Vučić, i to otprilike to, i onda ostalima šta pretekne. To je problem u cijeloj priči. Ivica Dačić ne može dobiti novo, mada, meni je divno kako imaju korektivne mehanizme za njih. Kad neko počne da očica neka, kad zanese grm, runo u grm pokraj puta, onda od nekud se pojavi snimak. Ivica Dačić sa Mišom Bananom. Ali se pojavi snimak iz doba Nemu filma. Ili se pokaže Jovi Bakiću ceo dosije? Naprimjer, da. I sad pokazana je slika, Ivica zna kakav je bio ton. On zna. Ako nisu pustili, on zna kakav je bio ton. E, i oni imaju korektivne faktore. A taj snimak stvarno nema zvuk? Nema zvuk. Ja ga nisam gledao, nego nisam znao. Nema filma. Dobro, nisu samo pustili neki klavir da svira dok on tamo priča s Mišom Bananom, ko stvarno u vreme nema filma. Ali, ne. Pokušavam da završim ovaj intervju. Ovako. Rekli ste da multinacionalnom kapitalu u privatnom vlasništvu efikasno može da se suprotstavi samo druga vrsta kapitala, a to bi bio kapital koji bi bio u javnom vlasništvu. I tu stižemo do onoga, do one kritike, jedna od pokušaja da vas uvrede jeste da ste komunjara. Jer osnovno razlikovanje... Strašno sam uvređen. Osnovno razlikovanje između levice i desnice, odnosno komunista i kapitalista, jeste u tom odnosu prema kapitalu u stvari. Je li tako? Samo što mi nećemo to imamo. Svetosavac je Srbin, nema veze s kapitalom. Mi to lažemo jedne druge. To je što ste rekli, to je suština stvari. Država ne može da se odupre, slaba država ne može da se odupre ako ne kontroliše svoje resurse, je li tako vi kažete, multinacionalnom kapitalu? Pa ako nema, dakle... I svesni ste da nemamo nikoga na političkoj sceni ko bi zastupao... Ne postoji etatizam uopšte kao ideja. Naprotiv, postoji razlučivanje države. Sve manje treba država se pita. Zapravo država treba... Ima jedna divna knjiga Ostvalda Špenglera, zove se Prusizam i socijalizam. Taj pruski model, gde je država demiurg.
Jedan vaš esej se zove tako, je li tako? Vi zagovarate da bismo u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj trebali da primenimo pruski model. Da bismo se mogli odupreti stranoj pretnji. Da, ali to postoji ideja. Ljudi uopšte prvo ne vide pretnju. Kad bi vidjeli pretnju, oni bi možda i počeli... Jel nam zato služe ovi aktuelni mediji? Da ne vidimo pretnju? Da nas anesteziraju i uspavaju? Da, svakodnevno vidite. Zapravo, oni ne služe... Služe anestezija, ali oni služe pre svega obesmišljavanju bilo čega. Vama jednako važne teme. Znači, kad vam postave teme na naslovnoj strani, na jednoj strani imate ubijeno dete, naslov, ubijeno dete. Ispod toga stiže oružje iz Rusije. Desno od toga stoji pevačica koja može kroz baštensko crevo da isisa prase. Tako je, ono, dobra. I dole vam stoji neka četvrta priča. Sve su priče u istom rangu. Vama su sad sve priče jednake. I tome služe mediji. Znači, obesmišljavanju razlike između ozbiljnih i neozbiljnih. Ipak život nije sastavljen od ispeglanih stvari, nego nešto je važnije, nešto manje važnije. Informaciona poplava koja nas sprečava da u njoj uočimo dete koje pliva ili slično. I sad to je to. Oni tome služe i vrlo lepo im ide. To radi i opozicija danas. Isto tako, samo daje drugu vrstu anestetika. Isti anestetik, samo drugi proizvođač. Ideološki preznak je suprotan. Samo drugi proizvođač leka, ništa drugo. I cela priča se vrti oko toga. I narod guta te medije, doduše sve manje čita. Jeli? Mislim, ljudi sve manje čitaju. Mislim da više ne čitaju uopšte slova koje su manje od 5 cm. Mislim da to više u Srbiji slabo ko čita. Samo naslove. Šta je pruski model? Pruski model je država kao demir. Država koja poseduje kapital ili onaj deo kapitala koji ne poseduje apsolutno kontroliše. To je pruski model. Država koja ima dve, vi znate Bismarck, šta je pisao na grbu njegove porodice. Krvi gvožđe. I njegov lični slogan, ono što bio, kaže, možemo verovati samo onome ko stoji u senci naših bajoneta. Sve suprotno. To je mesto, ja sam inače impresioniran vašim tekstovima i mislim da to izgovaram već drugi put, ali to je jedno od mesta gde se uplašim čitajući ono što vi pišete. Zato što vi na jednom drugom mestu reći ćete da je kasarnski model. Tako mora biti. To je jedno što može se odupre kasarskom modelu. Ono što biste vi volili da vidite u Srbiji. Da, jer ovde imate na suprotnoj strani. Vi kažete da su Srbi imanentno militaristički narod. Jeste. Zato, da, mlad narod još uvijek. Vi kažete da nas može... Srbi se rađaju sa prstima ovako zašivenim za šal pantalona. Stoje mirno kad se rade. To je tako. Srbi su rođeni vojnici. To nije mit, to je zaista tako. Ili da nas može spasti samo jaka država i, pazite sada, snažna vojska. I kad sam sad video ovo, militarizacija, snažna vojska, to je bilo mesto gde sam ja pomislio da biste vi mogli biti u celoj svojoj karijeri zapravo usmereni i vođeni od strane vojske ili nekoga iz vojske. Jer na kraju ovo što govorite vodi jačanju države i vodi jačanju vojnog faktora. Što može biti iskreno i nešto što je vaše iskreno ubeđenje, ali sam pomislio samo... Ako ne možete se odbraniti. Ako mislite se odbranite principima... Ne bih se ja... E, to je sad ta drugo sporno mesto. Ne bi se ja toliko brinuo kad sam ovo pročitao, nego se setim da vi na jednom mestu govorite da se moraju ruke uprljati. Kako da ne? Ako se želi, to je mesto... Bože, pa to je normalno. To je opravdanje i Čede Jovanovića. Hoćeš jedeš prase, ti moraš zakolješ prase, nema tu... I sasvim drugih razloga. Onda vi kažete da je vreme intelektualaca velikih principa, tipa poštenje, moral i tako dalje, prošlo... Čovjek možda i prični može. Da, upravo ste. Upravo ste u politici. Onda mi se učini da biste možda bili spremni da onako makijavelistički po cenu vrhunskog dobra za naciju, za pleme, za narod učinite i nešto što bi moglo biti nemoralno. Ili biste podržali nekoga, ne mislim da biste vi to uradili. Kada bih sam bio u poziciji da tako nešto radim, ne da ne bih obratio pažnju na moral, nego bih samo gledao koga mogu da izvaram i iskoristim u korist svog naroda. Nijedno trenutka ne bi imao nikakvu dilemu da li da to uradim ili ne uradim. Dakle, onaj ko je na vlasti na jednoj zemlji, on je dužan da se stara o zajednici. Ko će platiti ceh za to? Baš ga briga. To je bio Kodža Miloš, koji se starao o zajednici. Ne o mom ili vašem, nego o zajednici. S druge strane, nema politike bez rizika. Vođenje politike bez rizika, bez ikakvog rizika, to je ono što se dešava u istočnoj Evropi već 30 godina, vođenje politike bez rizika nije nikakva politika. Mora se preduzeti rizika. Za to vreme će nas isisati Zapad, koji je vrlo vešt
sve naše sokove životne preuzima. I mi to mirno gledamo u interesu demokratije, mira u svetu i tako dalje i tako dalje. Kakav crni mir u svetu. Nestaće nas. Sisaju nam životne sokove, a mi to posmatramo kao nije uljudno. Pričao sam s jednim čovjekom kome su ukrali dete. To je samo analogna priča. Kaže, dobro, i šta si ti preduzeo tim povodom? Bebu u bolnici. Pa kaže, ništa. Pa znaš ko ukrade, znam. Ko je lekar, taj i taj. Evo ti, stavi ga u kola, vodi ga na Galovicu, tamo kameru, priče kako si krao desu. Kaže, što je necivilizovano? Okej. Ako je necivilizovano, pomiri se sa gubitkom deteta i ćuti. To je ta priča. Tako je ovo ovde. Srbija mora, ili će preduzeti neki rizik. Srpski narod možda neće, ali neka elita bi mogla. Kaže, e, ovo može se izvede samo preokretom. Ovo ne može da se završi. Nema lepe priče u tihom i mirnom podizanju srpskog naroda, koji će jednog dana spoznati velike filozofske istine srpskih intelektualaca i onda će šta, ući u šagrila. Početi da glasa drugačije. Da, veze s mozgom. Ovo preokret može da donese, dakle, ne obavezno krvoproliće, ali preokret može da donese samo jedna potpuno drugačija priča, zasnovana na javnom interesu, javnom dobru, ali pre svega na ljudima koji su spremni da umru za to. Kakav je odnos prema drugim bivšim jugoslovenskim narodima ili prema onim narodima sa kojima smo ratovali? Ne znam. Što se tiče, često pričam o tome, što se tiče Hrvata, najsličniji su nam, to se vidi na prvi pogled. Ja, dakle, uopšte nemam nikakvu dilemu da su nam najsličniji, najbolje si razumijem. Zar nisu muslimani? Oni imaju problem, po mom mišljenju, sa eksternim identitetom. Oni su isto što i mi, naravno, ali njihov identitet se ne nalazi tu. Njihov identitet je u Istanbulu. I onda je vrlo teško da se komunicira, iako oni pojedinačno nisu ništa gori ljudi nego mi. To je sve isto. Isto važi i za Hrvate. Njihov identitet je delimično autohton, a delimično je eksterni, preko Vatikana. Hrvati isto imaju latinicu, koji bi će reći umir. Dakle, vrlo teško sa njima, ali može da se živi. Samo kad bi našli ono o čemu ja često pričam, nađemo racionalnu osnovu suživota, a ne emotivnu. Juče sam zapravo kao malu provokaciju i nemuštu najavu ovog intervjua na Facebooku objavio jedan vaš citat. Zanimalo me kako će ljudi reagovati. Zanimalo me kako će ljudi reagovati. Imao je, bar za ono što ja objavljam, veoma velik broj reakcija. Imao je više od 100 komentara sinoć. I treba bih da vam ga pročitam. Da, recite. Postoji jedna razlika između nas i Hrvata, koja je znatna. Da su jači od nas, zgazili bi nas kao buve. Da smo jači od njih, ne bismo prstom mrdnuli. Postoji razlika između četnika i ustaša. Četnici su ratovali protiv Bugara, Turaka, Švaba, Nemaca, Partizana, a nekad i međusobno. Ustaše su ratovale samo protiv Srba. Često, ne treba komentar, mislim da je sve tačno. Često kada kritikujete druge, vi se pozovete na to da u onome što izgovaraju ne poštuje se elementarna logika. Odnosno, ono što smo i vi i ja učili u gimnaziji, u trećem razdu i tako dalje. Ovo je iskaz koji je nacionalistički, koji ima najmanje jednu logičku grešku, to je uopštavanje, generalizacija. Generalizacija je nedozvoljena. Ono što prebacujete drugima, to je da ne poštuju logiku. Vi ste ovde učinili, sve ste Hrvate nazvali, rekli da bi nas gazili kao buve, a svi Srbi ne bi to uradili. Je li tako? Posljednji jugoslovenski socijalista je bio Stipe Šuvar, čini mi se. Tačno. Ozbiljan jugoslovenski i ozbiljan socijalista. Tačno. Siguran sam da ne bi gazio kao buve, niti bi hiljade ili stotine hiljada možda Hrvata to uradili. Ja sam ga veoma poštovao. Iako su ga grdili, ja sam ga poštovao. Takođe. A sa naše strane, mi njih ne bismo Jasenovcu i tako. Sa naše strane kažete da mi njih ne bismo pipnuli. Onih 400 ljudi u Ovčari je neko od tih koji ne bi pipnuli morao ubiti. Sa druge strane, među ovim četnicima koji nisu dirali, koji su ratovali samo protiv, nabrali ste narode, zaboravili ste da kažete da su oni ratovali protiv muslimana, recimo. To sam zaboravio, ali to da su činili masovne zločine. Ovaj tekst je zapravo veoma lep, on je inspirativan. Previše ljudi je kod mene na profilu reagovalo pozitivno na ovo. Ja bih voleo da on bude tačan.
Zato što je na puno načina godi. Ali ako podvrgnemo ovih vaših nekoliko rečenica koji se svima sviđaju, osim verovatno Hrvatima, onda vidimo da to zapravo logički je neodrživo. Da tu ima previše nacionalizma. Nacionalizam opstaje na generalizacijama, a generalizacije su u logičkom mišljenju nedozvoljene. Radi se o sljedećoj stvari. Kako mirite u sebi briljantnog esejistu i političkog mislioca sa nekim ko ne može da odoli, pa će u njemu u nekom trenutku ovakav nacionalistički ispad biti dozvoljen? Mislim da generalizacije negde moraju da postoje. Jer besmislen je svaki razgovor u kojoj ćemo mi govoriti o čoveku po čoveku. Mm-hmm. Takav razgovor može bude tačniji, ali je beskonačan po prirodi. Ne bismo nikada prestali. Sad govorimo, ne znam, o Valjevskoj podvali ili Šabačkoj. Čivi generalizacija. Generalizacija, onaj negde u suštini ne može se kaže da, ali ovaj Šapčanin nije izveo čivi, ovaj jeste. Onda se gubi nit, zapravo. Govoreći, kad kaže Hrvati, ja nisam debil da mislim da bi svi Hrvati reagovali isto. Ali ono što je mainstream u hrvatskom ili srpskom narodu je taj četnici ili bilo ko da izveo zločin na Ovčari nije mainstream u srpskom narodu. To je jedna marginalna grupa, verovatno instruisana opet od centara bezbednosti. U to sam potpuno siguran. I opet Hrvati, naravno, da nisu ni u Drugom svjetskom ratu, ni svaki stoti Hrvat nije bio ubica, kamoli, ja sam potpuno svjestan toga. Ali mi govorimo o onoj većini koja zapravo podržava mainstream ideologije. I sad Hrvat može lično da se ne slaže sa nečim. Ću čutati, to je čuvena hrvatska šutnja što je i Krleža govorio o tome. On se intimno ne slaže sa nečim, ali nije lud da se eksponira. Da sad kaže, ja ne mislim tako. I sa druge strane imate Srbe koji zaista, Srbi su do jedne mere etnocentristički orijentisani, govori srpski, te ceo svet razume. Mi mislimo se svet vrti oko nas. I zato ne zapažamo druge narode oko sebe onako kako bi trebalo da ih primetimo. Ja sam inače zagovornik toga da postoji makedonski narod, zagovornik sam toga da postoji bošnjački narod, makar mu oni menjali naziv svakih 20-30 godina, nije bitno, oni postoje kao entitet. Ja verujem da postoji i hrvatski narod, i slovenački narod, i šiptarski narod. To što su nekad neko bio Srbin ili nije bio Srbin, to loše govori o nama, kakvi smo mi ljudi ako dve trećine ode od nas. Promenili smo veru. Dakle, poenta cele priče u tome da negde generalizacije moraju da se vrše, jer nikada ne biste mogli dovršiti neku misao na načelima formalne logike. Do kraja ne bi bilo. Skaže, znaš, Stipe Šuvar ne bi ovo uradio, Lorda Zafranović ne bi, ali recimo Thompson bi, a ovaj ne bi, i onda tu kraja nema. Zato vršim te generalizacije i zato tako to pišem. Potpuno sam svestan ove mane o kojoj vi govorite, ali drugačije bi se pretvorio u rat i mir i opet ništa ne bi rekla. Završavamo sa ovim pitanjem, osim ako vas previše ne isprovociram. A slobodno. Pa upustite se u dugo objašnjenje. Da li bi se moglo desiti da je nacionalističko mišljenje jednako inferiorno kao što je religijsko mišljenje? Da li su i nacionalističko i religijsko mišljenje inferiorni? Inferiorni oblici mišljenja. Mi smo naučili prosto, eto čovjek je takav, naučen je da veruje da misao nešto vredi. Međutim, da misao vredi prodavali bi na ulicama. Misao ne vredi ništa, vredi, ona je potrebna, naravno, ali vredi, što kažu u latini, facta non verba. Dela. Mogu oni da budu na načelima neke misli prethodne, ali moraju postoje dela. Srbi staju na misli. I to je to. Srbi ne padaju na pamet da sopstveni život prilagode svojim mislima. Kamo li život nacije? Vama ovdje hodaju horde rusofila koje voze golf, govore engleski, štede u evrima, a obožavaju Rusiju. Znači, mi nismo spremni da svojim životom odbranimo ono što sami pričamo. E, tu je problem. Mi to religijsko ili nacionalno mišljenje? Ne ili, nego da li su jedno i drugo inferiorni oblici mišljenja? Apsolutno jesu. U odnosu na recimo filozofsko mišljenje? Ma, uopšte ne može na matematičko mišljenje pre svega, koje je jedino do kraja formalno logičko, je li tako? Naravno, nema nikakve ideologije, isto tako. Svaka ideologija, najbolji ideolozi znaju tajnu, ideologija traje neko vreme, mora se menja. Život se menja. I najveće budale su one koje insistiraju da se život podredi njihove ideologije.
Život je takav, neće se podredi, ne možeš mu ništa. I to je to. E sad, što mi verujemo da ćemo pronaći neku ideju, ideologiju, neko mišljenje. Srbi zaista veruju to, da postoji mišljenje koje je odvojeno od života. Pravda koja je odvojena od života. Lebdi i sad ko je prvi dolati njegove. Mišljenje koje je nezavisno od života, koje je tačno. Ne postoji ništa što je odvojeno od života. Na kraju kraja, pokažite mi, čovjek ne mora da misli da bi živeo. Može bude debil, ameba može bude. Nema mozga. Ali obrnuto, ne može se misliti, a ne postojati. Mora se prvo postojati. I Srbi stalno prave tu grešku. To je nešto u našoj krvi, ja to ne mogu da objasnim. Nama samo postojanje nije važno. Bitisanje nije važno. Nama je važno ono, šta se misli. Evo, rekao je čovjek. Čovjek misli ovako. Sviđa mi se kako je rekao. I tako dalje. Ovdje niko ne misli da stoji iza svojih reči, kamo li iza bilo čega druga. Mi smo vrlo labavi u tim stvarima. Meni se čini da su Srbi vrlo, vrlo labavi u tim stvarima. Lako menjaju mišljenja. Svaki 15 minuta druga ideologija i tako. Puno vam hvala na ovom intervju. Nema na čemu. Hvala vama i želim vam lepo odmah. Čuo sam da je ovo posljednja emisija u sezoni, je tako? Jeste, hvala vam puno. Poštovani gledalci, bila je ovo 91. govornica, posljednja u ovoj sezoni, a u njoj gospodin Milan Milenković. Imali ste priliku da svedočite o nekoj vrsti nepasterizovanog novinarstva kojima se bavi govornica, kojima se bavi i Radio 2M na adresi mmilenković.com. Gledat ćemo se opet u septembru mjesecu. Hvala vam puno na pažnji i doviđenja.